Dobar dan, dragi prijatelji. Nadam se da ste se okupili kraj malih ekrana, da ste skuvali lijepu kaficu, a možda i čajić i da ste s nestrpljenjem iščekivali druženje sa nama. Mi sa vama jesmo, zasigurno. Proteko je lijepo vikend, mnogo toga se divnog dešavalo, a odmah ću preći i na predstavljanje naših gostiju, jer znam da imaju puno toga lijepog da vam kažu, saopšte i da divno sa vama popiju kaficu. Primećujete da imam ovako malo lucidnu frizuricu, da naravno ruku njegovih je delo. Milano je i ovog utorka doputovao iz Požarevca da se družimo. Milano, dobar dan! Veliki, veliki pozdrav i hvala ti na ovoj divnoj frizurici. Malo ćemo kasnije još popričati sa njim šta je to što se sprema i odaćemo vam tajnu šta vam mi ovdje pripremamo kod nas na televiziji Duga Plus i gde će on biti jedan od glavnih aktera. Nastrpite se još malo da predstavim i ostale goste. Da, pored ove frizurice sve ostalo sam sama odradila i sama sam se našminkala i obukla i tako dalje. Znači nisam menjala svog ličnog stilisu. Sebe ne menjam nikako. E ovako, krenut ću od naših dama. Prosto ne znam koju pre najaviti, jer svaka je zaista divna, divna, divna ličnost, ali krenut ću od one koja definitivno zaslužuje veliku pažnju, dosta je prisutna, deo je javne scene i znam da ćete postaviti mnoga ženska pitanja kako to izgleda i kako se u ovom vremenu bori žena koja je u svetu politike. Da, izuzetna ličnost, prava dama, divna žena, divan drug i neko ko sada u ovim teškim vremenima kada je dr. Vojislav Šešelj na izdržavanju kazne, tačnije nije izdržavanju, još uvek se nešto kao sudi, no pričat će nam ona malo više o tome šta se dešava i kako prolaze svih ovih 11 godina. Ona ga menja i jedna je od potpredsjednika Srpske radikalne stranke, Vjerica Radeta. Dobrodošla. Hvala lepo, bolje vas našla. Vidim taj divan bedž i uvek se iznova obradujem kada ga vidim. Ne skidam ovaj bedž. Nikako. Dok se Vojislav ne vrati, nadam se uskoro. Daće Bog, daće Bog, pričat ćemo u toku emisije. Da, ona je doputovala iz Pariza. Jeste, član je naše izdavačke kuće Melodija, divna ženica. Divna pevačica, nekako profesionalno nije stizala da se malo više bavi estradom, jer je to zvanje majke, žene, domaćice za nju bio prioritet. Ima troje zlatne dece, pričat će nam malo i o tome kako u današnje vreme i kako uspeva estradna ličnost u belom svetu da podiže decu, da održava posao i da se bavi estradom. Naše gore Liz, Slavica Slavka Perić. Slavice, dobrodošla. Bolje vas našla. Reci mi, Slavka, ti si svu dečicu opevala u pesmama. Jesam, to mi je bila posebna želja i zadovoljna sam što sam uspela u tome. Sjajno. Da li su deca? Najveće dugi. Znam, znam. Reci mi, da li su deca srećni i zadovoljna kako ti zvučiš i kako si im opevala pesme? Pa i prezadovoljni su, zato što su odrasli uz moj glas i tako da je to sad, eto, ovekovečeno, zahvaljujući normalno televiziji Duga i... I tako da smo svi obostrano srećni. E, hvala ti. Dobro, pričat ćemo još. Naravno, a imamo još jednu damu, namerno džentlmena ostavljam za kraj, onako poslastica, jer znam da će se obradovati mnoge dame, a i gospoda širom sveta, nego da predstavim ja sledeću damu koja nam je gost. Divna ženica, ona prava domaćica, pa još kada je postavljena na mesto predsjednika tog udruženja žena, koje su divne domaćice, a one se zovu Sremice i udruženje žena Sremica i dolazi nam iz Pećinaca, onda znate kakva je to tek prava, prava dobra domaćica. Mara Milovanović, Maro, dobrodošli. Hvala, još bolje te našli. Jao, što si mi lepo ovako kada mi nisi u narodnoj nošnji, ali opet vidim divnu košulju, isto je neki ručni rad. Pa nije ručni rad, ali imitacija ručnog rada je. Maro, radi se, priprema se, evo u susret Vaskrsa, ostala je još nedelja. Pa pripremamo se. Mi svake godine obeležimo sa decom Pećinaca na centru Pećinaca Uskrs.
Da, dobro. Ove godine se i eto poklapaju vaskršnji praznici, kako kod nas pravoslavaca, tako i kod katolika i rimokatolika, tako da će zaista hrišćanski svet ove godine 20. aprila onako što se kaže slaviti širom kugle zemaljske. I kao što rekoh, ostavila sam džentlmena za kraj, neko koga vi izuzetno volite, naročito ovde na talasima i našem kanalu televizije Duga Plus, njegove pesme, njegov stav, njegov izraz. Prosto, ja mislim da mogla bi puno da ga pričam i da ga najavljujem, ali je to bespotrebno. Milomir Miljan, kako ga mi zovemo od Milja, Miljanić. Dobrodošao, Miljane. Bolje te našao. Miljane, puno novih pesama. Evo, sad je novo, što se kaže, ono ispod čekića, izašle su 8 novih pesama, je li tako? Tako je, koliko juče. Koliko juče. Radili smo nekih 3 mjeseca baš ono intenzivno, nekako smo i odužili, očekivao sam to da bude i prije mjesec dana, međutim, evo, napokon tih 8 pjesama smo nekako sastavili, sklopili. Samo mi reci tim sa kojim si radio, pa ćemo detaljima kasnije. Da, Boco Tomašević radio 3 pjesme što se kompozicija tiče, Raško Spasović radio 2 pjesme, Vlado Todosijević 1 i Rade Krstić radio 2 pjesme. Naravno, neki tekstovi su moji, jedan tekst Laze Pajčina, jedan tekst je Ljiljana Kolaković, ne znam ko je napisao, Ivan Krgović i tako, imam dakle 4 autora s jedne i 4 sa druge strane, uglavnom ta provjerena ekipa, malo sam proširio, malo promiješao karte, što bi se reklo. Priča donekle je moja, ali malo i drugačija. Ali dobro, i stalan tim, što se kaže. Negde tim koji dobija ne treba menjati. To ja mislim. Naravno. I mislim da su zaista tebi najlepše pesme upravo radili taj tandem Vlada Todosijević i Borislav Boca Tomašević. Tako da ćemo vidjeti sad kako se tu i Raško uklopio. Ja sam očekio. Raško je imao sreće. Naprosto neke ljude hoće hit, recimo. Kao što je Šoškić, recimo, od pjesnika, pa hoće ga. On što god napiše je hit, ne znam zašto. Ja to čitam pa mi se ne dopadne. Kad snimimo da postane hit. Tako i Boci se to da. On prosto zna čovek, a i nekako mu ide od ruke. Ja sam mu dao 3 pesme na koje apsolutno nisam tipovao i sad je na CD-u smo stavili jednu broj 1, drugu broj 2 i treću broj 3. I zaista su najbolje 3 pesme Bocu radio. Garantovano, Raško je napisao, napravio meni da se ne zaboravi i dan danas se sluša, jako dobro se sluša. I evo sad imamo pjesmu koju je Raško uradio, Srbin 100% i verovatno će biti opet najslušanje. A ko je radio tekst? Moj tekst. Tvoj tekst. Aj, bar malo nam zatrčkaj onako maštu. Refren. Aj, zapevaj ga. Kada vidim šta se radi, velika me muka hvata, pa sve Srbin da nije sam, sad bi bio iz inata. Bravo! Čuveni srpski inat i čuvena ljubav prema tome što smo Srbi. Bravo! Nadam se da ćemo uskoro, eto, možemo i da najavimo, ti ćeš biti gost u ponedeljak kod našeg Neđe Kostića, jeste, u Svratio Zavičaj, tako da ćemo, eto, imati prilike. Ma sa Dugom uvijek, naš, vrlo rado sa Dugom na raspolaganju. To je jedna televizija koja baš ono ima petlju da pusti sve što je naše srpsko, nacionalno. Ne govorimo sad o nikakvom pretjerivanju, niti sam ja bilo u kakvom smislu iracionalan, niti ekstreman, ali naprosto, ako pesma govori o ljubavnoj jednoj priči Srpkinje, lepoti Srpkinje, to Srpkinja samo rađa na nekim televizijama, ni po tačkom raznom, da ne možda priđe. A prosto jedna afirmativna pjesma kad je lepota Srpkinje u pitanju. Tako je. E, dobro, krećemo mi odmah sa temicama ovako s kaficu. Dragi gosti, kakav vam je kafa? Kako mi dobru kapicu. Treba da probamo da bismo rekli. Da, moram nešto da vam odam, dragi gledalci, kažu. Sad neću da cinkarim ko, ali jao da, Vesna gleda u šolju, kaže, daj da nakrkamo mi šećera unutra, kaže, onda neće moći da vidi. Vidi se i preko šećera, samo da znate. Vjerice, evo, izbori su iza nas. Ja vas ranije nisam kontaktirala nikoga od predstavnika iz sveta politike. Da ne bi bilo, pristrasni ste, navijate, mada niko od nas i ne krije svoje simpatije, afinitete. Ja pogotovo ne krijem prema istina. Istina. I ja isto ne krijem, kao i niko, i prosto je to zašto svaki čovjek treba da ima svoj stav i svoje mišljenje i svoju izbornu listu. Srpska radikalna stranka na ovim izborima je prošla tako kako je prošla, malo je falilo za cenzus. Ja to volim tako da kažem. Neko kaže mnogo više, ali ja kažem malo je falilo.
bilo, prošlo, šta se sada dešava? Kako je? Kako ste sve to podneli, naročito obzirom da je predsednik u Hagu? Pripreme tokom i sad, prosto ta slika. Da li ste ovo očekivali, ovakve rezultate? Da li vas je nešto iznenadilo? Kako biste vi to jednostavno opisali, ove sadašnje izbore? Mi smo bili u specifičnoj situaciji. Svi, evo, vaši gledaoci i svi ljudi znaju da nas nigde nije bilo u medijima. Prosto smo bili apsolutno zabranjeni i mnogi urednici su nam u poverenju i rekli: nemojte da se ljutite, ali ne smemo nikog od vas da zovemo, i to je apsolutna istina. S druge strane, mi smo sa mnogo malo para u odnosu na druge ušli u tu kampanju. Mi smo radili kampanju tako što smo obišli celu Srbiju, predstavili se narodu, razgovarali, iznosili naše stavove. Nažalost, izgleda da nas ljudi nisu čuli. I nikad, kao sad, nije se desilo tako brzo da kada nas viđaju, kad me presretnu sad na ulici, kažu: jao, vi ste bili u pravu. To se inače nama dešava u politici, jer nekako mi, srpski radikali, uvek otvoreno govorimo i o problemima i o onome što se zaista dešava i o kriminalu i o lepim stvarima i o nekim budućim predviđanjima, i nekako nas ne razumeju u tom momentu. Kad bude otprilike kasno, onda kažu: vi ste bili u pravu. Ovaj put se desilo, nije to ni neko veliko iznenađenje, jednostavno narod je poverovao u nadu koju im je pružila stranka koja je osvojila najviše glasova. Neću sad da budem Kalimero ili da sad kažem da ta većina je zapravo samo jedna četvrtina od biračkog tela, ali to je činjenica. To sam i htela, da, prosta matematika, izvini što te prekidam, možemo na ti, i Bogu se obraćamo sa ti, Bože, pomozi, a ne vi, Gospode, pomozite. Kad kažu, izašlo je 51% glasačkog tela, to je, ajde, prosto matematikom, to je pola stanovništva. I od pola stanovništva dobijete pola, punoletnog, koji imaju pravo da glasaju. Glasanja, i od pola dobijete pola. To je u stvari, koliko se ja razumem u matematiku, u stvari četvrtina. U ovom slučaju to je negde oko 23%. Toliko je osvojila ta stranka koja je na osnovu toga dobila apsolutnu vlast. Šta nam to govori? Pa to govori da su ljudi u velikim problemima, da su se ljudi nekako zabavili sami sobom, i ono što je karakteristično za našeg čoveka, ne mogu da prihvate činjenicu da svojim izlaskom na izbore mogu nešto da promene. Naprotiv, kažu: šta moj glas znači? Moj glas vam ne znači ništa. Gde je narod izgubio volju i nadu ili veru? Pa, mnogo teško se živi u materijalnom smislu. Duhovno i moralno je narod potpuno pao. Znate, znaš, pardon, što su ljudi siromašniji, to je moralni prag niži. I to je činjenica. I jednostavno, znaju da su nade koji su im pružene lažne. Znaju ljudi, svesni su toga. Ali misle: ajde, daj da probamo. Da, imamo nekog na liniji. Samo da uključim, pa ćemo nastaviti razgovor. Halo, halo, dobar dan. Pomaže Bog. Bog pomogao, dobri moj mališa. Što volim kad čujem muški glas, onako prvi u emisiji. Kako si, Lutko moja? Evo, jako dobro. Proleće, leto je već krenulo, divnu kafu evo ispijamo i lepo se družimo. Divne frizure, evo šetam od kreacije od našeg Milana i sa divnim gostima. Da ti pozdravim sve goste, što kaže ono: imaš puno ženskinja, a i ti si žensko sa njima zajedno. Još uvijek, da. Pa još uvijek, znam kako, nije mašala, rekao je kad je rodilo mašala ženskoj. Može samo malo glasnije da vas... Može i glasnije, može i slobodnije, nema problema. A ne moraš slobodnije, pa dobro, mislim, nemojmo pretjerivati ovako uz nedeljnu... Neću, bo... Popodnevnu kafu, mislim. Znaš ti i mene, dobro. Odlično. Da, neću. Mališa, imali neko pitanje za naše goste? Imam ja 101 pitanje, 1001 odgovor. Kreći. Da pozdravim sviju,
a Đetića mogu da pozdravi najviše. Pošto je jedino muško među vama. O, ne, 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 imamo i Twittera. Ima i ovo vam čupavo muško, ali... Ovo čupavo muško. Đetić je glavno muško. Ali ovo je... Ajde, nema veze, dobro je. Bakića vas pozdravlja. Bakića je, što kažu, kritično je stanje. Jel bolje malo? Nije. Nije, ja. Slika su gdje kisik, da Bog sačuva. O, baš. Ja. Joj, šta da ti kažem, Mališa, želim joj brzo ozdravljenje, zaista. Nema od toga ništa, samo kaži, želim joj brzu drvenu pidžamu i ode Bakića moja, ja ostavam. Neće, neće. Ko sivi, ono je, ne, ne bi Đetić zapjeva onu Poleti orle sa preko pokretija. Da, to on, dobro. Evo, da, evo, da, da. Pošto tebi, njemu uvek ispune željicu, samo prošli put nije Saška Karan, tako da malo mu zapeve, molim te, ovo je najverniji gledalac televizije. Mališa. Nije tvoj Đetić, čuješ šta kaže, a živi, sad ću ti reći, on živi u Holandiji, a sada je trenutno i bit će ovdje za neki mesec u Smederevskoj Palanci. Eto koliko zapamtila sam Mališu. Ajde, Mališa, da ispunimo i tebi želju, pa nek bude šta bude. Pa, da. Dok orlovi u visine svoja moćna krila šire, leti pogled s prokletija, gde je moja Metohija? Leti pogled s prokletija, gde je moja Metohija? Gledaj orle moj sokole, koliko me rane bole, koliko me bole rane, kad pogledam na dečane, i tako dalje. Hvala, pozdrav za Mališu. Bravo, bravo, bravo. Pravo u srce. Vjerice, primetila sam nešto i to pitanje sam postavila prošle četvrtka kada nam je bio gost ovdje u studiju i Marijan Rističević ispred Narodne seljačke stranke. Primetili smo da su ovaj put u izbornim kampanjama bili isključene javne ličnosti. Kao što je to bio slučaj ranijih godina kada su neke stranke u pitanju, kada su masovno bili prisutni i pevači ili sportisti i tako dalje, bubnjari. Uglavnom, na ovim izborima potpuno druga slika. Šta se desilo? Pa na ovim izborima su presudne bile pare, spotovi, bilbordi, plaćeni termini na televizijama i za takve nastupe nije potrebna nikakva pomoć, naravno. Sa toliko potrošenih miliona i sa toliko minuta na televizijama nije bio nikakav problem da se prođe ovako kako se prošlo. Eto, posle mnogo vremena moram da citiram doktora Vojislava Šešelja jednom prilikom kada sam radila s njim intervju pre nekih 10-12 godina i pitala sam ga, da, to je bilo interesantno, da srpski radikali nikada nisu uključivali pevače kada su veliki bili mitinzi u pitanju i kada su bile predizborne kampanje, i pitala sam ga zašto je to tako. On je odgovorio, pa prosto smatramo, puštamo onu muziku dok se okupljamo i tako dalje, ali smatram da svako treba da radi svoj posao. Pevači da pevaju, mi političari da izgovaramo svoj program, a zašto bih ja živeo u laži i cela moja stranka i narod oko nas, uvijek bi postalo to pitanje zašto je narod došao na taj miting, da li da sluša pevače ili naš govor. Svaka mu čast. I vi dalje gajite taj stav. Naravno, inače sam razgovarala, svaki dan se čujem sa predsjednikom i jutro sam mu rekla da idem u ovu emisiju i rekla sam kod koga idem i ko su gosti, i sve je naravno puno pozdravio i rekao mi je, ja sam bio kod Veste u jednoj emisiji na Svetom Đorđu u Inđiji. Dakle, bilo je tako. Jeste. Jao, jeste. To je bila božanstvena emisija i to ću morati da spremim uskoro taj snimak i da neke delove onako spremimo kao kolaž da pustimo. To je, nažalost, vrlo blizak period bio pred njegov odlazak u Hag, kada se dobrovoljno predao, i da je znao da će ovako biti, da li bi se dobrovoljno predao? Naravno, pa nije on, zapravo, nije se on dobrovoljno predao. On je otišao u Hag i njega su uhapsili na aerodromu u Amsterdamu. Zapravo, otišao je u Holandiju. Tamo su ga uhapsili, odveli u Scheveningen i nikada, evo već je 12. godina, nikada nije dobio
rešenja o određivanju pritvora. To je valjda jedinstven slučaj na zemaljskoj kugli. Ne mogu da verujem. Da. Inače, on je bio vrlo spreman i on se nudio da ide u Hag, da on kaže istinu o krvavom raspadu bivše Jugoslavije, o pravim krivcima, to su pre svega Sjedinjene Američke Države i zapadne sile, da odbrani 10.000 četnika Srpske radikalne stranke koji su se kao dobrovoljci borili u ovim posljednjim otadžbinskim ratovima i on je to izuzetno uspešno uradio. Bez obzira kakva će biti presuda i kako će se sve ovo završiti, on je pobedio Haški tribunal, a otišao je s tom namerom. I rekao je, kad je odlazio, ide da pobedi Haški tribunal i on je to uradio. I sad ih je doveo u poziciju da ne znaju šta će da rade. Ja se nešto nazirem. Pa, evo, oni su u tribunalu, sudsko veće je donelo odluku, pošto je on tražio izuzeće jednog sudije, koji je pokazao, javno rekao da je njegov stav da svako ko je optužen mora biti i osuđen. I Vojislav je tražio izuzeće tog sudije i uspeo je u tome. I sad je sudsko veće donelo, odnosno predsednik suda doneo odluku tog takozvanog suda, da postave nekog sudiju Nijanga, koji je zapravo bio službenik u sudu za Ruandu, nikad nije ni bio sudija, i on bi trebalo sada da bude taj treći sudija koji će da donese presudu. To je tražilo tužilaštvo. Čovek koji nikada nije video nijednog svedoka, nikada nije video Vojislava Šešelja, nije ni sekunde učestvovao u postupku, i Šešelj je uložio žalbu i tražio je ili da se pusti, da se postupak obustavi i da se on odmah vrati posle ovoliko godina u Srbiju kao slobodan čovek, ili da postupak počne iz početka. Žalbeno veće je formirano negde krajem prošle godine i evo već koliko meseci se čeka. To bi moj kolega Krasić kaže kad neko pita šta se dešava, on kaže sve im je na stolu, samo da se odluče da li će konačno da uzmu, da se posluže pravdom. Da će Bog. Samo nam reci prije što uključimo naše sledećeg gledalca, jel Voja dobro sa zdravljem? Hvala Bogu. Drži se. Dobro je, dobar je. To je veliko, mnogo pitanja mi je stiglo, baš da postavim pitanje kako je Voja sa zdravljem. Sa zdravljem imao je tešku operaciju, dobro je to podneo, uspešna operacija i ono što je najvažnije, psihički je jači garantovano nego svi mi ovde zajedno. Bravo. Nekog imamo, ako još uvek imamo strpljivog gledalca na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan, Vesna. Veliki pozdrav, sa kim razgovaramo? Nešto smo tihi ovde u studiju. Mira iz Maribora, što sam naručila da dovedeš Miljana Miljanića i hvala ti na tome. E pa Miro, i onda recite da mi nismo drugari i da ne ispoštujemo svaki dogovor i obećanje. Pravi domaćini i pravi drugari. Meni je žao zaista što nisam prošli put bio na Duginom po selu Mariboru, bio sam negdje, šta, gde sam bio, ne znam. U Kranju, da. Ne, u Kranju je bilo, tako? Da. U Kranju ja sam bio, ne znam gde sam bio, u Crnoj Gori, recimo. Svadba, sestra. Da, ne, neko od rođenog brata, ja. Bila veselja, sam imao u familiji, nisam mogao naprosto, a bio sam, baš sam bio raspoložen i ja tamo često i odlazim u Sloveniju i tamo je zaista sjajna publika. Evo, Miro. Gledao sam na internetu, bilo sjajno. Ja, Miljane, ja sam od Nikšića, od župe Nikšićke, sad će me i opet neke sestrične kritizira što sam rekla za župe Nikšićke, zato što volim to reći. Odlično, bravo, pa zemljaci su čuda, znaš. Da, sam od Dačevića, od sestra Milete Dačevića, po kojega brata pozdravljam puno i volim. Od Dačevića jedni znam Čeka dobro. E, to je moj rođeni brat od strica. Ko, Čeko? Da, oni su župljani. Znam ga ja. Župljani, gospođa Milike Čeko. Rođeni brat od strica, pozdravljam i tu gospođu što je u vezi Šešelja i tema ta. Vjerica Radeta, da. Ali, mislim, gosti su svi dobri, ali posebno je Miljanić. Miljanić kad je na televizoru, mi kažemo, sunce nam ogrije kuću i moja čerka reče, mama, evo tvoje sunce na televizoru, ili se diži ili dođi gleda ili nešto tako tome smislu. Dobro, ga obožavamo. Hvala, dobra ekipa danas kod vas. Muziku ne gasimo, što tiče u autu, u kući,
stalno, mogli bi 26 sata da se slušamo. E, odlično. Samo za novi CD. E, ovako, Miro, imaš pravo da biraš koju ćemo pesmu poslušati. Evo je, daću, ponudit ću ti tri numere, a ti izaberi, i ovog časa ide specijalno za tebe pesma od Miljanića, naravno i za ostale gledalce. Možeš da biraš ovako, Kolo sviraj, ne foliraj, pošto ja to mnogo volim. Možeš da biraš Gledaj orle moj sokole i da pogledamo spotom, da odemo da obiđemo malo Kosmet, a možeš da izabereš To srpkinja samo rađa. Šta ti biraš? Kolo sviraj, ne foliraj, ali more Miljanić onu o Nikšiću. Biće, tokom emisije zapevat ćemo. Biće, tako smo danas tri pjesme. Dobro, kolo sviraj, ne foliraj, to je za sve Srbe i za svat narod što smo u tuđinu. E, tako je. Ne stidi se svoga roda. Vidite kako se, kako smo se, odmah. To je danas slušala kad sam išla s posla, palim auto i Miljanića i uvijek sam dobre volje. Da. Hvala Miro, veliki pozdrav, a sad dragi naši, malo ćemo da predahnemo naravno uz divne muzičke zvuke. Podsećam vas da možete da se uključite, da postavite neko pitanje našim gostima. Pozivni za Beograd 011-316-1069, pozivni za Srbiju 00381-111-316-1069. Možete da se oglasite i putem Facebook stranice naše emisije Kafom i Vesna i Speci. A sada, režite se, polećemo do daske, pojačajte vaše TV prijemnike, jer kreće sjajna pesma našeg Milomira Miljanića, Kolo sviraj, ne foliraj, idemo! Da, da, bravo majstore, krv bre nije, voda nije, jel da? Mnoge moje pesme narod nekako predzove drugačije, kaže krv nije voda, zovu tu pesmu, iako je Kolo sviraj, ne foliraj. Pa ne znam, ja napravim pesmu, šta bi rekao Njegoš, svi je zovu Šta učini Crna Gora i tako da. Da, da, da. Ali utisak, pa utisak. Prosto kako ko doživi, ali prosto tvoje pesme doživljavaju. Mislim, to je najbitnije i to je ono što te čini specifičnim. Pa ne znam šta je u pitanju, ja ni dan danas nisam još uvijek svjestan. Ja sam jedno dobrih 25 godina bio možda među tri najbolja guslara, vjerovatno u svijetu, na čitavom svijetu. I stalno sam imao tu neku moć, kad sednem, ono, svi ovako gledaju mene, znaš, ali i ništa ne radim, apsolutno, potpuno sam, ono, miran. Evo, odela te majka po nekom srećnom zvijetu. Ali nešto ima, zaista, i u ovim pjesmama, vjerovatno. Imaš harizmu. To se zove na javnoj sceni, imati ili nemati harizmu, a ti je definitivno imaš. I Bogu hvala da je tako, samo tako nastavi. Maro, udruženje Sremica, Udruženje žena, ja volim to da kažem aktiv žena, jer ste vrlo, vrlo aktivne iz Pećinaca. Vi zaista ne mirujete, vi se svuda krećete, družite se širom zemlje, odlazite, sastajete se sa drugim aktivima, folklorcima, obeležavate mnoge datume. Šta se sada dešava? Evo, ostalo nam još nedelju dana do Vaskrsa. Kako će Sremice to da ovako dočekaju i šta pripremate? Pa za Uskrs svake godine normalno žene, članice farbamo jaja, ta jaja donesemo na centar Pećinaca gde dođu deca u velikom broju i organizujemo takmičenje u tucanju, mi kažemo jaja, tucanje jaja, gde se deca takmiče, tu podelimo ih u tri grupe, grupa malih, srednjih i najstarijih. Tako da pobednicima dodeljujemo nagradu, obično kupimo društvene igre, pošto mi nemamo para, zavisimo od opštine i od drugih donatora, kupimo društvene igre pa ih nagradimo za učestvovanje na takmičenju u tucanju jajima. Odlično, hoće opština da pomogne? Opština nam pomaže, imamo odličnu saradnju sa opštinom, imamo odličnu saradnju sa svim institucijama, dobijemo prevoz kad god negde tražimo, gde god ne tražimo uvek, pošto imamo nekoliko kola na raspolaganju, vozimo mi žene, ali kad idemo u Vrnjačku Banju, kad idemo u Batočinu, kad idemo malo dalje, mi tražimo kola i prevoz obavezno dobijemo. Dobro, kako izgleda to vaše udruženje? Recimo, šta rade ženice koje su u udruženju Sremica? Kako vi provodite vreme kada se okupljate? Šta sve radite? Šta sve pravite? Mi se okupljamo svake srede, sredom, do sada smo u 6, sad kako je vreme se promenilo u 7 sati, imamo sastanke na kojem normalno dnevni red, ja
postaju dnevni red, obavezno ono što nam sledi da radimo. Sad nam je Uskrs na dnevnom redu, dalje imamo naše sremačko poselo koje je organizovano 9. maja, u Pećincima u restoranu Palma, gde pozivamo negde oko 14 udruženja, jer smo smanjili broj udruženja, pošto smo se bile raširili, ali gde god odemo mi platimo svoju večeru, put i to, tako da ne možemo to da izdržimo finansijski, međutim sada smo smanjili na 14 udruženja i ti 14 udruženja dolazi kod nas u goste, po njih 5, 6, 10, koliko zavisi ih dođe, gde mi pravimo žurku, što bi kazali, veselje, uz muziku normalno, tako da pripremamo sad to, onda 1. juna imamo... Zapamti, došli smo do 1. juna, a sada ćemo ovog časa da uključimo nekog od naših gledalca. Halo, dobar dan! Dobar dan! Dobar dan, sa kim smo u razgovoru? Veliki pozdrav, Vesna, Savo tu. O, Savo, Savo, naš dobri iz Kranja. Složna braća, znaš, poznaješ Savu. Kako ne? Savo, šta ima novo u Kranju, u Sloveniji? Evo, ništa posebno. Evo, ništa, da pozdravim baš Miljanića. Ja znam da je on obećao doći, ali vidiš i znam da je isto imao velike obaveze, ali drugi put reci ne smije da ispane iz kruga. Ma ko je drugi put? Drugi i treći. Reci mi, Savo, spremali se taj drugi put? Šta se radi kada je tvoje organizovanje našeg duginog posela na tom potezu u pitanju? Već sam dogovorio sve, samo još trebalo tačno mjesec i datum. Pa, kako si ovo lepo rekao? Sve je dogovoreno. Samo treba mjesec i datum. A ovo je godine. Znate kako to traje, 2-3 mjeseca, znate kako ja kad pravim ili nikako? A to, dobro. Samo, a sama kako je bilo? Znam, bilo je odlično, ali narod je nestrpljiv, hoće što pre da se sastavimo, da što pre pevamo, igramo. Pa znam, ali sad, znate kako, sad su ovo već majski praznici, ovo ono, tako da nije to baš, onda bolje da bude puno, ali ja garantijem kad napravim, onda će biti puno. Dobro, šta je u planu, Savo? A druga, pa... Nije Austrija, znači to već ima pregovore, već dogovaram sve. A u planu je još i ono da ne otkrivam još što smo ja i ti pričali, znaš šta ješ. Na otvorenom. A, da, evo, gledali smo malo duše iz tog kraja. Upravo nam je Miljanić pevao sa našeg duginog posela koje se dešavalo u Banja Luci, a kod Banja Luke ima jedna divna planina, pa da ne otkrivamo, ali tako, dobro. To je već isto 50% u planu, samo da. Još da se dogovorimo tačno sve, a tu će da bude isto, ja mislim. Eto, Miljanić, ako ne bude nigdje nas to upoznati, tu je to. Ma samo, vidi, meni je problem jedino vrijeme i to ako me ljudi na vrijeme obavijeste, ja ću doći. Ako obećam, sigurno ću doći. Tako je. Ko zna, gdje sve nisam bio na Manjači, makar jedno 5 puta. Te do ja i da zapevam. Makar 5 puta sam do sada. Gdje sve nisam bio, ali... Ja sam vam pitala, je li ono kreću u Vuci? To je najveći sabor, vjerovatno, gdje se Srbi okupljaju. Na Manjači. Poslednjih 10 godina nema gdje nisam bio na svim saborima, ali to je zaista najveći, najspektakularniji. A da li je veće nego kod nas na Busijama? Ma kako nije, 50.000 ljudi. Pa 50.000 prođe i Busijama? Stvarno ne znam, ako dođe 50.000, onda svakako. Prođe. To je spektakularno, ja to nigdje nisam. Ali u Busijama to traje 3 dana, pa... Da. Ovo je zaista nešto impresivno. Bože, to ne postoji nigdje, ta golet, nigdje drveta nema. Da, kočića zvor. Svaki šator ima 1000 mesta, tu pola estrade bude taj dan, ne znam, tu se volovi okreću, jagnjiće, čudo. Čudo. Uglavnom su iz inostranstva ljudi. Neverovatno, ja sam bio recimo skoro u Australiji. Planiraju odmah prema tome. Ja sam skoro u Australiji, oni već sad planiraju, idemo da zakače kočiće obavezno. I to desetina ljudi tako planiraju. E pa dobro, prvo će biti ovaj naš zbor na Busijama za Ćirile i Metodije, znači 24. maja, dragi naši. Već se narod skupi već u 21. 2. ali 23. uveče i 24. Obavezno. Nikada. Obuci se sportski, ostavi auto jedno 5-6 km van Busija. Jel ti toliko treba, mislim, ono za pešačenje? Sad karikira malo, ali ako bude lepo vreme, bude tako. Zaista bude onako gužva i bude jako lepo i ove godine ćemo i mi biti prisutni. Naše kamere, televizije Duga Plus, mnogo toga ćemo zabeležiti, snimiti, pojaviti se i tako. Slavice, kaži mi kada...
Ne, Savo nam je otišao. Savo je otišao, malo smo popričali, ali Savo se javi. Savo je naš prijatelj, drugi kolega. Interesuje me, Slavice, ovako. Ti si nam skoro doputovala iz Pariza. Kako to izgleda? Kako se vi naši tamo zabavljate kada je Pariz u pitanju? Ja sam stigla evo ravno pre nedelju dana, ali što se tiče Pariza i druženja naših tamo u dijaspori, mogu vam reći da je izuzetno. Izuzetno jer imamo, što kaže, tu nostalgiju stalno prisutnu i to nas uvek tišti i muči, nije lak beli svet. Ali, Boga mi, znamo mi i tekako da se sastanemo i da i otpevamo i da se družimo i da organizujemo mnogo što šta i da pomognemo kad je negde potrebna pomoć. Mogu reći da sam ponosna na naše Srbe u Parizu, da se dosta lepo slažemo i da se saosećamo, što je mnogo važno. Znači, nije Pariz je, to je tačan podatak, posle Beča najveći srpski grad, ima najviše naših ljudi u Evropi. U Evropi, tačno. Ima nas, to znači da ima dovoljno restorana i klubova imamo, i tako? Imamo dosta, imamo mnoštvo restorana i prodavnica i šta znam, i imamo i folklornih sekcija i baš smo onako jaki i moćni, imamo i našu televiziju i imamo i naše radiostanice i ima i naših ljudi koji su moćni, drže velike firme i koji su uspešni. Ima nas i u politici, tako da smo baš onako držimo se kako treba. Kako je dijaspora ove godine glasala? Ti si bila u vreme izbora i predizborne kampanje, ti si bila u Parizu. Kako ste glasali? Jeste bili tu odgovorni? Pa, jeste isto kao i ovde? Jesmo. Bili smo pozvani putem medija i ovako malo, što kaže, između nas, pošto se družimo, mi sve srpska zajednica tamo u Parizu, tako da su mnogi mogli da glasaju preko ambasade. I tako je bilo jedno odredište gde je moglo da se glasa. Ali ja sam bila, kad je baš bilo glasanje u Srbiji, sasvim slučajno. Pa sam ovde na licu mesta bila na glasanju, ali čim sam se vratila u Pariz, čula sam normalno šta su ovi tamo radili. E sad, bilo kako bilo, što kaže, mi je strada, nije to naš deo posla što se tiče politike, ali je opet sve to zajednički žive. Dobro, svako ima svoj tim za koji navija, pa moramo ga. I kad je neko kaže, ja, znaš, mene ne interesuje politika, ja ne slušam narodnjake i tako dalje. Prvo dve ortodoksne laži. I te kako nas interesuje politika, i te kako svako ima svoj tim za koji navija i slušamo narodnjake. Da, kakva vlast, takva mas. Znači, povezano. Ne može da nije povezano. Povezani smo mi svi, hvala Bogu. I sve je to jedno od drugog zavisno. I da da, dragi Bog, da se eto i mi Srbi malo složimo i dozovemo pameti, pa da nam bude svima mnogo bolje u svetu. I kad bi tako bilo, kad bi uspeli da nađemo neki pravi put uspeha i pobede, onda bi se mi mnogi vratili iz dijaspore svako svojoj kući, pa bi možda i ovde nešto započeli, što ja maštam celi moj život. Pa ako ja ne stignem, neka stignu makar ovi mlađi da se vrate kući, pa da se naša srpska deca rađaju u našoj prelepoj Srbiji i da govore srpskim jezikom i da to bude, što kaže, onako kako treba, jer smo se, Boga mi, dobro prepolovili. To je sve otišlo u beli svet, trbuhom za kruhom, pa nije jednostavno. Ali nećemo biti, što kaže, pesimisti. Ja ostajem od uvek pozitivno. Ma nećemo iz inata biti pesimisti. I ja se nadam i molim se. Ma nećemo iz inata biti pesimiste. Ima da budemo optimiste. Dragi naši gledoci. Ova poruka Slavičina je poruka političarima na vlasti. Pa mogu vam reći da jeste. Vrlo jasna. Da, to je istina, to je iz moje duše, iz mog iskustva, iz mog ličnog života i od ljudi, to je poruka od svih nas iz belog sveta. A mi ovog časa uključujemo nekog od naših vernih gledalaca. Kalo, dobar dan. Čarušo! Molim. Pomaže Bog opet po drugi puta. Bog uvek pomaže kad mu se iskreno obratimo. Jesam. I evo kafu ispijam ovako da vidim ko će prvi od gostiju da okrene, kome ću prvom da bacim pogled. Ja mislim da će Miljan. Čeru sam zvao, kaže, majka je dok je ona živa. Dođi sine dok je majka živa. Ej, hvala baš. I sutra čera mi dolazi, ako Boga sutra uveće u toku noći dolazi iz Amsterdama. A iz Amsterdama. Iz Amsterdama, to je iz Amsterdama polijeći. Aha, da, znam, vi ste iz Rotterdama, da. I tako. Kaži, Mališa, moj dobri. I da pozdravim Luku i njegovu Jelenu
i da pozdravim nas sve u studiju. Vidim ja da tebi falim... Da ste mi živi i zdravi, ja već. Falim ti ja za jutarnju kafu, jel da? Pa fališ mi za sve. Do. Kad se kulamo, kako se kulamo. E pa ne možemo popodne, ne pričamo kao što pričamo kad pijemo jutarnju kafu. Kad se vratim ja u jutarnju kafu, znaš, mislim to, kad je zima, mi se pijemo... E, čuješ to, kada si jela gramofonske ploče, a to je zaoče što je imala. Slušaj da ti kažem, ujutru kad pijemo jutarnju kafu, onda pričamo malo više, a popodne malo manje, a onda sad malo više pričamo sa našim gostima. A sada ćemo da pevamo. Veliki poljubac ti šaljemo, dragi mališe, i svima vama kremenih ekrana. Sada će nama naša Slavica Perić da peva. Divne pesme je snimila, imate prilike i često gledati, pratite, a i naručujete pesme ovde upravo na našem kanalu, jer je izdala za našu izdavačku kuću Melodija Records. Pregršt. Prosto ne znamo ni šta izabrati, ali obzirom da sam ja... Čerka jedinica, a imam sina jedinca, ne zove se Jova, ali se zove Petar. Uvijek sam negde, kad sam birala ovako pesmu koju ćemo podeliti sa našim slušalcima, to je pesma koju ti ja najviše volim, zaista, i smatram da si onako zdušno, pored dve čerkice, tom sinu koga imaš, Jovana, da si mu baš u srce onako otpevala, jel da? Jesam, i slučajno je naišlo da se pesma uklapa baš u trenutni život moga sina, gde ja očekujem, ako dragi Bog pomogne, zaista jednu onako lepu ženitbu, priželjkujem. Pa, valjda će Bog da pomogne. Naravno. A jeste. Da, dragi naši, ako ste se tek sada uključili, samo da vas podsjetim, naši divni gosti su Vjerica Radeta, potpredsjednica Srpske radikalne stranke, Mara Milovanović, predsjednica udruženja Sremice iz Pećinaca, udruženja žena, Aktiva, Milomir Miljanić, mislim šta reći, neću ga ni opisivati, naravno pevač prvenstveno, Slavica Perić i Milano, moj divan frizer ovih frizura, vetrovi me lome. A sada uživamo u pesmi Jovane i Jovo, peva nam naša Slavica Perić, pa se vraćamo u studio. Da, evo, prva šoljica je okrenuta. Pošto vi ne znate, dragi naši, ko je okrenuo, da li Milano, da li Mara. Da, Mara je prva okrenula, kaže, ona to nikad ne radi u životu. Ali obzirom da je to naš pravi balkanski običaj, ne mogu sada da kažem, ne znamo ko je prvi onako zaživeo to gledanje u šolju. Ja znam da je mene moja baka i prabaka da su me učile i da kažu da je to stari srpski običaj. E sad, možda je potekao u Bosni, možda u Crnoj Gori, možda u Makedoniji, ne znamo, ali je balkanska, prava balkanska naša priča. Milano, moram s tobom da malo prozborim pre nego što nam klisneš. A to je ovako, da, vidite, dragi naši, po mojoj frizuri, da, lucidne frizure su aktualne u ovoj sezoni. Znači, ništa što je ravno, prosto, jednostavno to zaboravite, ako ćete da budete ovako trendy, fancy i moderni. I glamurozni. I glamurozni, da, pa čak i kada pijete popodnevnu kafu. Milano, reci mi ovako, približavamo se, znači, na jednom od dva, u stvari, drugi po redu, da kažemo, značajan hrišćanski praznik, Vaskrsenje. Da li se ti pripremaš i kako se pripremaš i šta je to što možemo da najavimo, pošto ćeš nam biti gost po Vaskrsu, znači u sredu smo se dogovorili, ne u utorak, nego u sredu. I šta je to što se priprema za Đurđevdan? Eto, dala sam ti pitanja, ja ne pričam, ćutim, pričaj ti. Odgovor, spreman sam, evo. Pošto je uobičajena šema da ja to pre emisije vama odradim frizuru, ovaj put ćemo, dok vi vodite program, ja ću da radim svoj deo posla. Znači, ja da popijem ovako neki bensedinčić, je li tako, u sredu? A, nema potrebe. Šalim se. Pa ajmo malo na šalu, mislim. Pa da, šoljica kafe. Šoljica kafe, onako jake. Apsolutno. Ne znam nešto, razmišljam da li će možda... Nemoj me samo šišati ovdje u sred programa. Ili će možda da promenimo neki polož da bi ja mogao da stanem i da odrađujem frizuru dok vodite program. Pa mogu ja sesti ovde na našu lepu kožu. Imamo ove tabure, tako fino. Da, možemo mi tu tako i sedeći. Nešto ćemo već da skrasimo, a da naglasimo. A možda ćemo i novi deo scene imati. Mislim da uradimo jednu uvertiru, to je probu za šesti.
A šta će biti 6. maja? Da. A ja bih zagolicao sve naše gledoce, a s pravom kažem da sam ja zagotivio ovu televiziju. Ja sam ovde drugi put, ja se nadam da jedino ko mi istera to da... Nećemo. Režija, vidim i direktor je stigao, veliki pozdrav od mene za direktora televizije, jer vam ovde odgovaram u društvu. Odgovaraš mi se. Nije nešto. Da. Nije dok ne dođu devojke. Ne, a pa nemoj da ti kažem, naš Siniša je jedan fin, zdrav momak i voli žensko više nego kafu da pije. Tako da, mislim, šta da ti kažem, mislim, to je prosto tako. Znaš, mislim, mi pijemo kafu, on tako voli. A kako će uz kameru sad i ja dok budem radio devojke? E sad slušaj, ako ti dovedeš te manekinke koje si nam obećao. Evo. E, ako dovedeš te manekinke, ja... Kao, kako će si više da bude polet, znaš kako će ti se osmehnuti i reći, sve mu se dopada. Pa nema od kamera ništa. Kako nema? Ja da predložim odmah druge kamermane. Pa da nije kamerman, da neće da nas pusta u etar i da nije režije. Pa ovde su Bog i batina, kamerman i režija. Možemo mi da pričamo koliko hoćeš, ako oni naprave to dugmićima, da odemo u etar, džaba, batice, džaba, osta sve ovde. Prema tome da bome, da budeš fin sa kamermanima i sa režijom. Jesi, ali šta ako s jednog trenutka neko od kamermana približi modelu pa zaboravi na zašto je došao? Pa dobro, imamo mi, vidiš taj, pa tu nam je Ivan i drugi Ivan i mislim i Peđa i Marko i Ceca i pa naša kuća bre domaćinska, imamo mi dovoljno, ne sikire se ti, samo ti dovedi te manekinke. Evo, stižu, 6. evo, konačno da kažemo, 6. u 17H na podijuma ovaj koji je sad ispred mene, to je iza vas. Biće ono što treba da bude. Da. Dragi naši, evo, Milano vam je na neki način nazrao. Utorak, inače pada 6. maj. Družit ćemo se, baš jedna prava đurđevdanska priča ovde kod nas u našem studiju tokom popodnevne kafice. Odgledat ćete nešto fantastično, nešto što zaista niste nigde videli. Jednu divnu i modnu reviju, ali i još nešto. No, strpite se do tada. Eto, nazrali smo. A ujedno još samo da čestitam moje ime. Dobro. U ime SAT televizije, naše regionalne požarevačke televizije i svi u nas ovde, pošto sam ja tim. Sretan Vaskrs svima koji slave, svim ljudima dobre volje, zdravlje, ljubav, ali najpre bih rekao da što više ljubavi bude među ljudima. Hvala. To je taj nedostatak ljudima koji stvarno nedostaje. Čovek koji je ispunjen ljubavlju, voli sve. Tako je. A reci mi, ti ćeš farbati jaja? Normalno. Koju boju najviše voliš? Ja sam blizanac. Volim crvenu, na drugom, na sebi ne. Ali ovaj put bit će pregršt crvene boje u raznim kombinacijama, sličicama i tako to. Jer je to praznik. A sam još nešto da kažem, crvena boja je u stvari. Da kažem, šta je to jaje? Simbol novog života uz radost, kaže pile. Iz tog jaja te ide novi život, te pile, rađanje nekog novog života uz radost. To je to. I zato još jednom od mene, od srca, svima Hristos Vaskrse. Jezda je rano, ali neka. Vaskrse jeste. Vjerice, kako će srpski radikali proslaviti i da li se pripremaju, pošto znam da ste veliki domaćini, znam koliko za velike datume većina posećuje i svetilište i sve te hramove i podižete kolač i znam da ste tu fantastični i nadam se da i dalje tako. Naravno, pa mi smo stranka verujućih ljudi, mi smo patriotska stranka, nacionalna partija i stranka zaista verujućih ljudi. Imamo krsnu slavu stranačku, Sveta tri jerarha, redovno je obeležavamo, normalno. Za Vaskrs će biti korpice sa farbanim jajima. Sve ono što je u tradiciji srpskog naroda, to podržava Srpska radikalna stranka. Zapravo mi smo između ostalog i ljudi tradicije, zapravo konzervativna partija. A pre svega u ovom sadašnjem vremenu antiglobalistička. To nam je glavna karakteristika. To, sadašnje vreme. Obzirom da niste u Skupštini, znači taj čuveni cenzus i kako to već ide, ajde da malo prilagodimo priču običnom čoveku, građaninu, koji u stvari među vama političarima i bira svoje predstavnike. Kako sada približiti slikom
kako sada živi Srpska radikalna stranka? Kako uspevate da premostite i sve ove nedaće i sve ovo što vam se fakat dešava? I kako se uopšte izdržava sada stranka kada nije u Skupštini, kada nije na budžetu, šta se dešava? Kako biste vi ovako napravili jednu sliku? U materijalnom smislu veoma teško. Imamo nešto malo prihoda iz Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, jer tamo imamo 5 poslanika, imamo po nekim lokalnim samoupravama, ali to je sve zaista jako malo, ali mi znamo i skromno da živimo, uokvirujemo se u to što imamo. Imamo jedan drugi veći problem kad je u pitanju materijalna ta strana, to je finansiranje Komiteta za odbranu Vojislava Šešelja. E da, kako mi tu smo, ide? Da, mi smo taj komitet formirali odmah kad je on otišao u Hag. Dobro. I nekako do sad je to išlo prilično dobro i bilo je i donatora i mi smo lično pojedinačno svi bili u prilici da možemo da pomognemo. Sad, nažalost, jako loše stojimo što se tiče finansijskog tog dela u tom komitetu. Prošle godine smo, Zoran Krasić i ja, bili u Frankfurtu 2 puta. Tamo su nam neki naši ljudi organizovali da održimo promociju nekih Šešeljevih knjiga, pa smo tamo prikupili neku donaciju. I naravno mi smo spremni i dalje da tako nešto radimo i možda je baš ova prilika, odnosno ova emisija, zgodna prilika ako neko misli da može da pomogne na taj način. Također imamo na sajtu Vojislava Šešelja uputstvo za eventualno uplaćivanje donacija iz svih zemalja sveta i zaista bismo bili zahvalni ako bi možda nije sad zgodno da koristim ovu emisiju za to. Pa zašto ali, ne? Pa ovo je porodična emisija nam, i zašto ne i treba se obratiti našima? Mi smo i po prvenstvu televizija dijaspore. Mi, taj komitet za odbranu Vojislava Šešelja je do sada organizovao i promocije njegovih knjiga i velike naučne skupove i obeležavanja njegovih godišnjica. Evo, Miljan je bio na 9 godina u prepunoj areni, bilo je 25.000 ljudi, bilo zaista onako veličanstveno. Nažalost, ove godine smo to morali da uradimo u Domu sindikata, ne zato što ne bi bilo dovoljno ljudi, nego jednostavno nismo mogli finansijski. Da. I svakako, svaka vrsta pomoći u tom delu bi nam dobro došla, pogotovo sad što očekujemo i da je ovaj postupak pri kraju i to bismo trebali na neki način, jer to u medijima ne može da se ni pročita, ni vidi, ni čuje, a mi smo uvek nalazili načina da to nekako dopre do javnosti, tako da bi zaista, evo, u ime tog komiteta i Vojislava Šešelja bila zahvalna ako bi ova emisija pomogla da se malo pomognemo u tom smislu. Dragi naši, evo, čuli ste, posetite sajt Srpske radikalne stranke i tamo ćete dobiti sva uputstva i zaista pomozimo jedni drugima. Mislim da to naš Voja zaslužuje, jer sada trenutno u Hagu Voja jednako Srbija. Razmišljajte o tome. Hvala. Interesuje me, posle sad ovih dešavanja, šta se izdešavalo, vidimo da jača ta neka stranka i to jača ne samo sa članstvom nekim novim, ne znam odakle stvorenim, ipak je tu preuzeto puno ljudi iz Srpske radikalne stranke. Međutim, pristupili su iz drugih stranaka. Kako izgleda sada slika? Ljudi koji su ostali najodaniji, najverniji, znači ljudi koji su na nekim pozicijama, ajde tako da kažem, u Srpskoj radikalnoj stranci. Pa, i ja lično i svi mi koji smo tu od osnivanja stranke, neko i kasnije, i potpuno je nebitno da li je neko član 2 godine ili 20 godina, ali smo vrlo ponosni na tu našu doslednost. Jer Srpska radikalna stranka se razlikuje od svih drugih političkih partija u Srbiji. Mi imamo ideologiju srpskog nacionalizma. I mi to sledimo i uvereni da to mora jednog dana da dođe do izražaja
u srpskom narodu. Prosto ta ideologija ne može da umre. Možemo mi biti i na 2% i na 1%, ali ideologija srpskog nacionalizma ne može da umre. Nju je upravo Vojislav Šešelj u Hagu učinio besmrtnom. Ja sam vrlo ponosna zaista što sam deo toga, potpuno spremna da delim sudbinu stranke i kad je u teškoj situaciji, i nekako moram da kažem da možda je preteran izraz, ali se prilično gadim svih onih ljudi koji su otišli zato što im se učinilo da će u ovom momentu ili u nekom kraćem ili dužem periodu njima lično biti bolje. Mm-hmm. Ja mislim da ni smisao života, ni smisao ozbiljnog bavljenja politikom nije trčati tamo gde je trenutno bolje, nego istrajati u onome za što ste uvereni da vredi boriti se za to. A ja sam uverena da je to Srpska radikalna stranka, naša ideologija i naš predsednik kao rodonačelnik te ideologije. Da. Da je moj pokojni Nikola živ, moj otac, sad bi on sa tobom tek pričao i pričao. On je bio među prvih 20 članova Srpske radikalne stranke. I tako pričat ćemo još u nastavku, nego bih sada želela, Maro, da malo slikom pokažemo i našim gledalcima kako to izgleda kada se druži Udruženje žena Sremica i tako kada obilazite, kada ne obilazite, ali prosto kada se sastanete sa drugim udruženjima, sve te umotvorine vaše, kako vi to pripremate? Koliko vam treba vremena za one kolačiće? Šta sve nosite na ta druženja? Pa na sva druženja, na druženja, na izložbe. Mi imamo dve vrste druženja. Imamo izložbe gde izlažemo etno postavke koje imamo iz obilju koje smo sačuvali od naših baka, mama. Nosimo njih kao starinske radove. Imamo radove nove koje naše članice vezu same po uzoru na stare, a kolače da ne pričam, pa na tone kolača smo umesile, da vam ne pričam koliko, kad svaka izložba negde oko preko 20 kg kolača odnesemo, koje podelimo, u stvari hoćemo da prodamo, ali ne možemo da prodamo, jer nam pojedu kolače sve, tako da mi to volimo, da vam kažem, žene to vole, mi to radimo svom trošku, imamo i para koje dobijemo, ali potrošimo mi na drugi način, imamo internet, imamo što se tiče održavanja, plaćamo internet, pa ne znam, papire, pa ne znam, troškove koje kakve, tako da su to sredstva nama mala, tako da mi to same finansiramo. Mi smo kupili za ovih 14 godina možda, sad ću slagati te jedno tri puta ženama, ali to nije ništa, malo brašna, malo šećera, ne znam šta, to nije ništa. Mi same to mesimo. Mi se tamo družimo, mi volimo to. Pa čekaj bre, da li Sremice samo mese, samo za jesti? Vi radite neke vezove? Žene vezu, po uzoru na stari, imamo peškire, imamo kecelje, imamo kese za hleb, imamo navlake za oklagije, da ne pričam šta, češljare, četkare, sve to žene vezu po uzoru na stare, koje mi hoćemo da prodamo, ali to jako teško ide. To kod nas niko neće pominja. I onda vi odete na izložbu, pa bar da narod vidi kako je to lepo. Družimo, razmenjujemo recepte, družimo se sa udruženjima cele Srbije, ali da vam kažem, sada imamo gledalce iz Slovenije, mi odlazimo u Sloveniju. Mi smo pre dve godine bili na izložbi vezanih zavesa u Sloveniji, ove godine idemo na izložbu narodnih nošnji, na koju ćemo da idemo i ove godine. Idemo u Velenje, imali smo noćenje u Dravogradu, naša prijateljica, u stvari organizator Zlatnih niti iz Vrnjačke Banje, Svetlana Tripunović je iz Rume, ona je udata tamo, ona organizuje prevoz i mi sa njom zajedno pokupina samo na autoputu, mi idemo u Sloveniju, u Velenje na izložbu i ove godine ćemo da idemo. Jedino tamo smo nešto prodali, a inače se tiče ovde, ako nešto prodamo, ali teško ide, da vam kažem o to. Tako da, dobro, se jako lepo ali družite. Se družimo. Reci mi ovako, članice, kakav vam je holesterol? Inače. Dobar je svima. Dok možemo da idemo, dok idemo na izložbe, onda znači dobar je. Možemo da se živimo. Pa to sve tako fino, pa tako onako hranljivo. Pa kaži Milano, jesi ti probao malo? Ja bih vrlo rado, ali sa modelima, ako ste raspoloženi dobre volje, kao što smo i mi ovde sa čitavim timom, izvolite, budite 6. sa nama, dok budem promovisao modu mladenih frizura.
Molim te, družite se sa nama. Drage volje, pa mi niko desne, nismo prvi put, ovo je već za prvi put. Evo, ja sam drugi put, drugi put, nadam se da ćemo malo češće da se viđemo, da se upoznamo. Ja volim te starine i nekako je kod mene u kući sve to u rustiku. Ipak je to velika vrednost za ono ljude koji znaju. Mi imamo jako puno tih radova ručnih starinski, imamo namešte, nažalost samo imamo malu prostoriju, tražimo stalno, ali nikako, nadam se da ćemo dobiti ovaj godin malo veću, gde možemo da izložimo, imamo starinske ormare, ne znamo, ne kredence, imamo ormariće, one starinske nekada što sa fijokama, imamo jako puno starinskih stvari, ali nemamo gde da ih stavimo, jer ne možemo da izložimo, nemamo prostoriju, mala nam je prostorija. Evo, ja bi se odmah preporučio toplo, pošto sam... Ma čekaj sad, ja tebe nešto da pitam, kad se ti tako preporučuješ to za starine. Ma čekaj, ja tebe nešto da pitam. Za kod mene i... Da li ti znaš, ako, pošto ćeš praviti za mlade i ti si često, on je, ne znam da li ste znali, inače Milano je prvak Srbije za prošlu godinu i prvak Balkana ove godine. U svetu frizera, tako je. I on pravi zaista svakake frizure, međutim, mi smo se našli po ovoj lucidnoj liniji. E sada, da li znaš, da li su te obavestili, koji je pravi veo, etno veo, koji doseže najstariji, ali tako, model, kako izgleda veo mlade u srpskom rodu? Ja sam nešto čarkao tamo, tražio po internetu i nisam mogao još, pošto radim još za jednu veliku kuću za viminaciju. Kako izgleda veo? Nisam došao do toga, znam u nekom vremenu. Vrlo rado, saslušat ću. Pošto nećeš moći ove frizure da praviš za taj veo. Zato ti navodim tu priču. Ovake frizure, mlade, zaboravite. Pravi veo, naš starinski, srpski etno, naše kraljice, naše kneginje, naše princeze su to nosile od čipke. Čipkano, rađeno, samo je ovako blago pušteno. Znači, ništa se ne vezuje. Znači, samo čipkica i ovako pada, znači, niz svečanu odoru. To je pravi veo Srpkinje vekovne. Evo, hvala na informaciji, nešto sam doznao, u stvari, grčki veo mode 2014. nešto u tom stilu. Govorili su, čujemo, kreatori to prepisuju. Da, Grci malo sve. Međutim, evo, spravom ću kažem da je to srpski veo. Tako je, tako je. Ima puno fotografija gde su mladenci nekadašnji, pošto sam u grupi gde ste starinske fotografije, a imam i svojih predaka sačuvani, poslaću vam mailom, posle ću razmeniti, pa ću vam poslati ili na Face slike mladenaca koji su nekada u Sremu bili, kako su izgledali venčanice i to i to. To. E, a sada ćemo sa vama, dragi gledalci, da pogledamo delić fotografije koje nam je ponela naša Mara. Da, eto, vidimo da, pošto nismo mogli sve da pozovemo u studio sve članice i da vidite kako se one druže, pa u nekih 2, 3, 4 minuta da vidite i delić njihovih umotvorina. Idemo na prilog, a potom se vraćamo u studio. Kićemo, kićena, peškirima, srsanima i lepim momcima, tamburica, svira, kolo, sitno veze, tu su momci, tu devojke i srebačke čeze, tamburica, svira, kolo, sitno veze, tu su momci, tu devojke i srebačke čeze. Sreba!
Kako se lepo okreću šoljice. Da, evo, sad je ceo svet video. A, stiglo je dosta vaših i porukice i pozdravčića. Evo, samo ću preleteti, zaista je puno, puno pozdrava. Ovo što bez pitanja, znači preko 100 ljudi vas je pozdravilo, to mogu da vam prenesem. Hvala ljudima. Hvala, hvala. Da, da. Radmila se javila iz Zadra i kaže pozdrav za moju frendicu Maru i za tebe Veki iz Zadra. Ja znaš o kome se radi, o, Radmila? O, znamo, videla sam to već. Da, da. Ruža Vujanović se javila, kaže Vesna, prelepo izgledaš, hvala, hvala. Frizura je prelepa. To je za tebe pozdrav, da. Pozdrav tebi, tvojim gostima i celoj ekipi televizije Duga iz Kranja. Divni ste! Hvala u ime našeg celog kolektiva. Slovenije da... se baš gledala. Kako da ne, kako da ne. Da, Željko Vasiljević, Željko radikalno dosledan, to je naš ovaj prijatelj sa Fejsa, vidim da smo svi kod njega prijatelji, kaže pravi izbor gostio, a posebno Vjerica Radeta i Milomir Miljanić. Hvala ti, Veki. Hvala vama, dragi gledalci, što postojite, jer da vas nema, džaba nama pravljenja programa i sastajanja. Je li tako, dragi prijatelji? Miljane, pre, znači, aj sad da ne spominjemo i da ne brojimo godine, kada si počeo da snimaš pesme, ajde da kažemo sada komercijalne pesme, pošto si ti ipak u pesmi i u epskom pojanju jako, jako dugo, verovatno kao mali dečak. Da, da, u desetoj je već bio poznat. U desetoj godini. Dugo si, znači, uz gusle opevao i prenosio predanja za sve one naše mlade koje sve više vidim da se okreću i žele da upoznaju epsko pevanje. Reci mi taj moment prelaska na komercijalnu muziku. Znaš, uvek teško je, ja znam, jer sam pričala sa mnogim prijateljima koji su, neko je bio uz gusle, zavolao pesmu, neko uz frulice, neko uz harmoniku. Taj prelazak, kao da, ne, više nema instrumenta uz mene, sad je mikrofon moje glavno oružje. Činjenica je da ja nisam planirao zaista da to tako bude. Mislim, kao što nisam mnoge stvari u životu planirao, naprosto život me je poveo tim putem, ali... Ja sam, evo, sad će 10 godina, kako sam se prvi put oprobao u folk muzici, iako sam nešto pevušio i kao dijete i, ne znam, iz mlađih tih dana, ali ja sam sa 15 godina bio omladinski prvak Jugoslavije, one velike, u guslama, gdje sam se takmičio, recimo, sa negde 17 godina, sa 16 godina, u 16. se godini prvi put nastupao na Kolovarčevom univerzitetu u Beogradu. Dakle, bio sam tada u to vrijeme vjerovatno najatraktivniji guslar u svijetu. Sa 16 godina. I to me vjerovatno opilo, suviše sam ja bio talentovan, čini mi se, iako sam imao od koga da učim, moj otac je bio izuzetan majstor što se gusala tiče, ali se nije time bavio čovjek. Naprosto nisam nešto ni imao neku podršku, Bog zna, od njega. Stalno je govorio, uzmi knjigu, ne troši vrijeme ni nešto drugo i tako dalje. Ali on je bio zaista majstralan umjetnik kad su u pitanju, instrumentalno taj dio, ja ni danas nisam nikad postao bolji od njega. Iako se za njega ne zna. Ali... To me, dakle, odvelo tim putem i za svojih 25 godina sam održao preko 2000 koncerata kao guslar. Svuda sam bio, i u Americi, i u Australiji, gdje sve nisam bio kao guslar.
ne znam, i u Parizu, i u Londonu, i po svim tim zemljama u okruženju, gde žive Srbi, i svi su uglavnom znali, oni koji vole epsku poeziju Gusla, znali su za mene, 5 puta pobeđivao na festivalima, kad sam se god pojavio, bio sam nagrađen sigurno, sad ne znam, ajde, ne pričam o sebi. Uglavnom, to je nekako krenulo tim putem, ja sam prethodno imao već studio svoj za snimanje, muzički studio, dakle, za snimanje, gdje su radili poznati ljudi, ne znam sada estrade, i Dragan Aleksandrić jedne prilike kod mene, pošto je Ljilja, njegova supruga, pjevala stalno te druge glasove, i on meni kaže, kad god treba nešto da se demo otpiva u studiju, ja uđem u tu gluvu sobu i otpivam to za nekoga, i ono, i na osnovu toga pakujem. I on meni kaže, napravi sebi pjesmu, čovječe. Aha. Ja kažem, kako sad, posle, ne znam, 25 godina, svi me znaju kao Guslara, sad ne znam, na šta bi to ličilo, pa probaj, ajte. I napišemo pjesmu, prvo je nastala pjesma Kosovo, pa onda Gledaj orle, i to je tako vrtoglavo krenulo te godine, odmah su to primilo, posle, ne znam, prvog ili drugog pojavljivanja na televiziji. Bravo. Ja sam posle, ne znam, 20 dana, čini mi se, televizijske reklame, radio turneju, gde su mi gosti bili zaista velika imena estrade, meni gosti koji nema nikakvog iskustva, gdje smo, najmanja sala je bila od 3000 mjesta, recimo. Bravo. 100 i nešto hiljada ljudi nas je gledalo za 30 koncerata. Posle toga su krene turneje australijska, američka, kanadska, zesva, nisu. I tako to, evo, 8 godina traje. A pesmu si snimio u studiju muziku i aranžman je postavio Vlada Todosijević za pesmu Gledaj orle. Gledaj orle, to je moj tekst, Vlada napravio muziku. To je strašno brzo sve rađeno, sa malim budžetom, apsolutno ništa nismo očekivali. Toliko smo mi znali da će to da bude hit, da smo stavili pesmu na broj 6, recimo, na albumu i tako dalje. Ali pesma, dakle, ono, kad je dobra, ona je dobra, ne treba je mnogo prostora. Da. I tako i dan danas ja počinjem sve moje nastupe, krećemo tako. Da. Pesma koja je definitivno zaživjela, eto i na našem Duginom po selu, sada u Kranju kada smo bili, zapevala je Mira Vrhovnik, ovom prilikom je puno pozdravljam, divna umetnica, divna pevačica, i to je definitivno ono što naši vole širom ne samo Slovenije, nego širom celog sveta. Predlažem da zajedno pogledamo sada i spotić i da poslušamo, ali evo javljam iz režije da imamo nekog na telefonskoj liniji pa ćemo onda ići na spot. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, sa kim razgovaramo? Milka iz Čortanovcima. E, kako je Milka u Čortanovcima? Dobro, da vas pozdravim puno. Hvala. A posebno mog omiljenog pevača, Miljana Miljanić. Jako ga obožavam, jako je lep i dobar. Mog crnogorca, ja sam sa Kosova. E, sjajno, sjajno. Sjajno, Mila. Hvala, pozdrav za vas. Hvala, veliki, veliki pozdrav. Pozdrav, budite uz nas, a sada uživajte svi vi, ne samo koji ste sa Kosmeta, nego svi vi koji volite pesmu našeg Miljana Miljanića. Mi te prozvasmo pored Miljana Miljanić. Moje djeca mene zovu Miljan. Miljan i osta Miljan i to je to naš Miljan. A i ljepše mi je nekako ime Miljana Miljanića. Pa kaži, ko će sad Milomir, Miljan? Pa da je to komplikovano. Da. Idemo na pesmu, pesma koja je definitivno njegova lična karta, nešto što mu je utrlo put, otvorio sve ove pute, ta kompozicija. Gledaj orle, pa se vraćamo u studio. Da, mi smo zaista uživali i oro je čudo, čudo, da li je oro, da li je soko, ali to je... Gledaj orle, moji sokole, tako? Da, gledaj orle, moji sokole. Mene stalno vuče na tu epsku priču nekako. Da. Ja sam suviše opterećen i nekako, to je moj život, čitav život nekako pričam tu epsku priču. Valjda ti silni stihovi koje sam učio, svaka epska gusarska pjesma je, ne znam, 300-400 stihova. I sad to kad se zbere, ja mislim da znam jedno, Bog zna, 34.000 stihova. I danas u glavi imam, vjerovatno. I sve te kombinacije, igra riječi, stihova, jedan Vuk Karadžić je u stvari rekao, kaže, ko zna 50 epskih pjesama na pamet, možda napiše pjesmu. To je zaista tako, meni to s lakoćom sad. Kaži mi, Miljane, sad ovako da, dobro, pre nego što konkretizujem pitanje, uključit ćemo nekog od naših gledalaca. Halo, halo, dobar dan. Halo, je li imamo nekog na liniji? Ima, da. Dobar dan. Dobar dan. Sa kim razgovaramo? Poštovanje, ovdje je jedna gosta, okolina Grodske.
E, Goco, kako je vreme u Grodskoj? E, pa je malo bilo kišice, ovako, oblačnica. Ma da, prolećna. Da, da. Neka je. Reci, Mila. Aha, je mogu da pričam? Može, može, slobodno, u programu si. E, ovako, htio sam pozdravim televiziju Druga. Opa, imam. Dobro. Voditelj Vesna Rimac. Hvala. Htio sam pozdraviti najlepšeg, najljepšeg čoveka na svetu, a to je Miljan Miljanić. Verite, najljepšeg na svetu. Sad sam se zacrvenio, nije mi dobro. Nije mi dobro. Ne znate vi kako direktor televizije Duga izgleda, kakva je to ljepota. Znači, ima svako svoj televizor, ja, znači, samo vas pratim. Svaku vašu pesmu, za svaku vašu pesmu imate poseban, kako da kažem, stat, glas, sve. Znači, čovjek bez premca, bez malo. Da, da, da. Eto, fino, vi me napaliste za sledećih mjesec dana. Hvala. Odlično, hvala. Hvala vam puno na uključenju. Hvala. Ako nemate još neko pitanje za naše goste... Ništa, samo da pozdravim. Da li će možda dolaziti skoro okolina Grodske i... Ne znam, ja sam za, kad ono, za Svetog Savu sam i to 2-3 godine zarednom radio gore na restoran Vidovdan, svadbeni salon, tamo kod, na vrhu bulevara, jedan prelijep ambijent. Tu smo bili i ove godine za Svetog Savu. E sada planiram promociju novog CD-a da radim u Beogradu, još se dvoumim gde ću, šta ću, jedno 200-300 mjesta mi treba da sazovem sve svoje prijatelje, kolege, da, novinare i tako dalje. Pravit ćemo jedno onako druženje, da se čuju te pjesme i još poneko da nešto otpiva. Naravno. Tu će televizija da budu, pa ovih dana ću da odlučim, zaista ne znam, u maju će to da se desi ako god. Dobro. Imam jedno pitanje, izvinjavam se, da li će i televizija Duga u stvari, ja sa televizijom... Ne, televizija Duga svakako, to ja... Da budemo pozvani. E vidi, televiziju Duga ja posmatram kao svoje prijatelje prije svega, ne poslovno, nego kao rodbinu, kao familiju, naravno. Tako je. Bez nekih ljudi se ne može, a tu je prije svega zaista televizija Duga, je nešto što mene prati čitavu moju karijeru, ja ovde dolazim kako sve kuće. Tako je. Znači, računamo na pozivu. Naravno. Tako je. Miljane, htela sam da jedno konkretno pitanje da ti postavim. Pošto si definitivno napravio jedan lep pečat kada su tvoje autorske pesme i već imaš dovoljno snimljenih i dovoljno veliki broj dobrih pesama i hitova, kaži mi ovako sad, kako to znam da to naše gledalce, naročito ovde iz otačbine koji nigde nisu putovali, nisu makli, pa ih interesuje, ma kako to sve izgleda druženje kad ste na turnejama, vi pevači, ja rekao, znate šta, kad dođu, ja ću ih svaku po nosu pitati i tako. Recimo, kada prvo putuješ svetom, da li ti se dešava da i da li nosiš sa sobom obavezno gusle i da li ti se dešava da ti traže sve to lepo, ali u neko doba dana nosiš? Oći, Miki, ali bi mogli mi malo onako jednu našu? Mogao bih ja da ispričam dosta autentičnih stvari koje su mi se desile. Nešto je vezano za anegdote, a nešto baš i nisu anegdote. Recimo, u Londonu sam imao koncert u našoj crkvenoj sali gdje je bilo prepuno. I tu je došlo jedno društvo, možda i najboljih gosti u njih 15-ak za jednim velikim okruglim stolom, koji ne biše slušali ove moje pjesme ni po tačkom razno. Samo bi gusle slušali. To su ljudi iz Crne Gore, neki iz Hercegovine. Nekako su oni istrpjeli to do ponoći, kad sam ja njima obećao da ću malo sa guslama, dok nisu dobro popili, kad su se oni dobro ugrijali i dočekali gusle, i sad su oni mislili to je kraj ove muzike. Ja njima pjevao jedno 15-20 minuta, a ostali ne bi to slušali nikako, naprosto oni nemaju pojma da se ja gusla. Možda i prvi put slušaju većina omladine. I kad se to završilo, ja sam njima objasnio da je to bilo to što se gusala tiče, i došlo je do incidenta, naravno, obezbeđenje je moralo da reaguje. I zaista mi je žao što se, to mi se desilo u Sidneju takođe, gde mi je bilo, ja mislim, 80% publike je bilo krajišnika, dalmatinaca, ličana, hercegovaca i tako dalje. Ovi koji su nešto bliže Crnoj Gori znaju, recimo, da se ja guslar, ovi drugi nemaju pojma, nikad čuli. Isto je bio slična situacija, tako da nisam tu ni uzimao gusle da ne bih pravio probleme. Uglavnom, gusle, ako ima prilike, ja zaista to dobro radim, čini mi se i dan danas,
i sa zadovoljstvom to činim, jer to je nešto što je proslavilo srpsko ime. Ali čuli ste, dragi naše, u određeni period, nemojte vi tu samo... Zaista mora imati znači, kad hoće da izađu u susret, a sada ćemo mi vama izaći u susret i uključiti nekoga u program. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, sa kim razgovaramo? Kotor, ovdje Jovanka iz Kotora. O, Jovanka! Puno vas pozdravljam. Hvala puno. Emisija vam je odlična, voditeljka i super vodi emisiju. Pozdrav za Miljana, poseban pozdrav za Miljana, našeg dragog Đetića. Puno ga pozdravljam, jednog od najboljih pjevača na estradi. Miljane, puno te pozdravljam, tebi i tvoju porodicu. I puno pozdrava za Igora od tvojih... Farova iz Kotora, Jovanke, su... Slavke i Milojke. Hvala Bogu, uskoro se vidimo, ja mislim, na primorje. Da, da, ako Bog da, znači radimo već u, čini mi se da je 17. u Kumboru. To je jedna ekipa, jedno društvo iz Kotora. Mi smo prošlog ljeta nastupali, ja ne znam sad koliko, ali jedno 15 noći recimo. Za dva mjeseca smo bili po primorju. Svako veče je bilo, da li smo u Hercegovini, da li u Podgorici, u Nikšiću, njima je sve jedno, 200-300 km, to njima ništa ne znači. Jedno isto društvo, njih desetak, oni su uvijek prisutni i zaista to veliko poštovanje sa moje strane, zaista za sve te ljude, dobre ljude koji nas poštuju i ono što... Sjajno, veliki, veliki pozdrav. A reci mi ovako, Slavice, divno si otpevala sve ove pesme koje imaš na albumu, ali je meni mnogo slatka i mnogo draga tvoja izvedba, ajde tako da kažemo, ove pesme Čudna jada od Mostara grada. Odakle ta ideja, ali ti to često, jel voliš srdalinke inače u biti ili voliš tu pesmu i čija je bila ideja da snimiš u tvojoj, eto, verziji? Pa to je pesma koju ja pevam od moje rane mladosti i ja lično volim tu pravu pesmu našu, tradicionalnu, koju želim da se sačuva od zaborava i zato sam je i snimila. Pevam je baš ono od moje rane mladosti, ali nekako sam je malo posvetila i moje čerki Ružici, pa sam tako malo i predrugojačila da to bude, da se pominje Biba, kako sam je tako zvala kao malu bebu i draga mi je. Volim sevdalinke, volim naše stare pesme i nekako su mi posebno na srcu i baš bi volela da se pevaju često, da se ne zaborave, da se obnavljaju. Slavice, 2 godine je od izlaska tvog ovog poslednjeg albuma koje si izdala za Melodiju Records. Da. Reci mi, ovako sada kada bi sumirali ono utiske, kakve su reakcije, kako narod reaguje na tebe, koliko ima zabava, koliko ti je to stvorilo volje možda da nastaviš dalje, koliko još dalje, naravno da ćeš nastaviti dalje i pevaš i to, ali koliko da snimaš, da li su to pesme za kompletan album, da li možda neki maxi single? Pa evo, situacija je ovakva. Znači, to što je snimljen CD, to je najviše zahvaljujući mojim saradnicima, normalno Slobodanu Lekiću i mom testopiscu Glišiću, Mirku Glišiću, i to je sve lepo, Vekoveči, ona Šuki. U studiju oni su bili ovaj potencijal mog CD-a, a to je tako lepo palo kao šlag na tortu da se sve to lepo snimi. Pa jeste, evo, prošlo je par godina. Dešavalo se da odem tako na, pozovu me na neku zabavu, da ja to lepo i, što kaže, potvrdim to što sam snimila. I bilo je tih zabava, bilo je po Parizu, bilo je i ovde, ali ljudi koji me znaju iz mog kraja, mislim da su posebno zadovoljni, jer me slušaju 30 godina. Znači, ja se nisam bavila aktivno muzikom, baš zbog te porodične situacije, ali nisam nikad prestala da volim to što volim i danas danje, muziku, pesmu, pogotovo tu tradicionalnu staru pesmu. Tako da je, Boga mi, opšte zadovoljstvo i ovde u Srbiji, kažem, pogotovo moj kraj, a isto tako obostrano i u Parizu. Kolege su presrećne, prezadovoljne, svi koji me znaju, rado slušaju. Moj Radio Moravac to često vrti, jer je to naš kraj, to da, se znači da sluša. I najmilije mi je kad tako dođem s posla, pogledam dugu, tek se vrti neki moj spot, reko, Bože dragi, doživjela sam i ja da sebe vidim na televiziji u tom sjaju. Da, samo, Miki, jel stižu neke samo poruke, da ti kaži, hoću, Ivan Krgović, čovjek koji je sjajan pjesnik i na ovom CD-u imam njegovu pjesmu, Moj Kovčanka, sjajan lik.
jedan od boljih pesnika koje ja znam. Da. Kaže ovako, sad u baru na Jadranskom jugu s uživanjem gledam TV Dugu. He, da ne dužim pozdrav. Priču šire, pozdravljam te Milomire. Bravo. Veliki, veliki. Ivan gleda iz bara, kaže. Iz bara. O, ja pozdravim i moju familiju u stari bar. Ove, da, sestričina mi je dole udata, doći će tetka valjda ovog leta, spustit će se do Primorja, jer ja i kad se spustim na Primorje, ja ti odem u Pokokotorski zaliv, ja u moje Baušiće i ja ne mrdam iz Baušića dok se ne završi odmor, ali ove, doći ću, obići ćemo. 17. maja. Bravo, da, ali bravo. Miljane, zbog tebe sam morala da okrenem Pariz pod hitno pred početak emisije i da pozdravim moje najveće prijatelje. To su Smiljanić Ilija i Žarković Marija, jedan bračni par, to su ljudi u godinama, zbog kojih smo morali satelit da uvedemo, to jest tamo da bi gledali Dugu, i posebno ovog gospodina ovde koji sedi pored mene, Miljanića, tako da, evo, veliki pozdrav od nas iz studija za Pariz, za moju porodicu u Parizu i za sve moje prijatelje u mom mestu gde živim, to je znači Lozovik, definitivno da. Srbija. Važim. Evo, predali smo pozdrave, još ćemo mi pozdravljati, ali pošto se polako približavamo i nekakvom finišu našeg današnjeg druženja, ja ću ovako pogledati onako u šoljice da vidim kako su vam se okrenule dotle. Dragi naši, uživajte u divnim zvucima pesme Čudna jada od Mostara grada. Peva nam naša Slavica Slavka Perić, a odmah posle toga se vraćamo u studio. Ako imate još neko pitanjice, a vi se uključite, odgovorit ćemo vam vrlo, vrlo rado, jer ja još imam za njih pitanja. Čudna jada od Mostara grada, pa se vraćamo u studio. Jeste, videli ste kontakte za našeg dragog Milana, posetite ga jer Požarevac nije tako daleko kada je Beograd u pitanju, a valjda nije jedna destinacija na kugli zemaljskoj. A i ako vam je daleko, Milano dođe svuda, mislim, čudo naše malo... Ma, da mi je Mara? Gde ode Mara? Mara. Ma, Magi! Mara, znači, kreće od udruženja žena Sremice koje su ti poslale. Joj, i da te pozovemo kad bude izložba naša 1. juna i Fekrijade da dođeš kod nas u goste i da malo to snimite, da zabeležite, da se malo vidi šta radimo mi tamo. Bravo, hvala ti Mila, hvala ti i pozdravi mi sve ženice. Znači, šta je to, koji su sad datumi ovako bitni? Znači, u centru Pećinaca sad nas očekuje prvo dešavanje, 20. aprila, znači za Vaskrs, puno dečice, takmičenje u tucanju jajima. To je prvo, je li tako? Drugo je 9. maja pravimo naše drugarsko veče po selo, gde pozivamo i to može da dođeš komotno kod nas, da budeš naša gošća, da vidiš kako igraju udruženje žena, šta rade žene, kako se vesele i to. Poslednji put kad sam bila u Pećincima, doduše nisam bila kod tebe na druženju, nego kod sudije za prekršaje saobraćeno. Tako da, mogla bi da razbijem taj maler, ali kriva sam, stvarno sam kriva. 9. maja druženje, a 1. juna izložba Sremski kolači i Fijakirijada u Pećincima kod muzeja hleba. Jao, to će biti. Tako da... Jao, to treba da vidite, Fijakirijadu. Da, eto, predivno je videti. Mislim, mi izdajemo šator pod koji stavimo stolove gdje žene izlažu. Znači, 9. maja jeste čuli, 9. maja prava za Pećince. Druženje, a 1. juna Fijakirijada i izložba Sremski kolač. U koliko časova počinje? Počinje od 11, pa nadalje, pa popodne. 1. juna, ako niste znali gde ćete, 1. juna, Pećinci, hvala vam na divnom cveću. Ovako, interesuje me, Vjerice, da li je lako biti žena u politici u današnje vreme? Pa ja... I koliko je teško biti ženi aktivna i uspešna u politici? Teško je biti ozbiljan političar u ovim teškim vremenima.
A ja inače nisam od tih nekakvih feministkinja. Ja ne delim poslove na muške i ženske i nekako bi mi bilo, čini mi se, ispod nivoa kada bih ja bila nešto u svojoj stranci samo zato što sam žensko, nego zato što to zaslužujem iz nekih drugih razloga. Dakle, teško je biti ozbiljan političar, političar koji voli svoju državu, koji voli svoj narod, poštuje sve druge. To su odlike stranke, Srpske radikalne stranke kojoj ja pripadam. I koliko je teško, pokazali su i ovi izborni rezultati. Jednostavno, nema još uvek u našem narodu razumevanja za te prave iskonske vrednosti. Ponavljam, verujem i uverena sam da će to vrlo brzo doći na mesto koje, na kojem treba da bude. To zapravo treba da bude na pijedestalu. Pored svih ekonomskih problema, materijalnih i tako dalje, mi ako ne očuvamo svoju državu, svoju tradiciju, svoje narodne običaje, svoje vekovne običaje, neće ništa biti od nas. I moramo svi zajedno i ovakve emisije i ovo što radi Miljan i ovo što radi Mara, što radi Slavica, sve to doprinosi upravo promovisanju zdravog života, normalnog, našeg, pravog, istinskog života. Znate, kad čujem da neko kaže, mislim da smo to pričali u nekoj pauzi, ne sluša narodnu muziku, i ti si to rekla. To je neko foliranje, najlepše da se izrazim. Svako ko ima u sebi ičeg tradicionalnog, srpskog, ne može, a da mu srce ne zaigra kad čuje Miljanovu pesmu. Pa ne može, zaista. Ne stidi se svoga roda. Pa ne možeš da ostaneš miran. Naravno. Inače, pošto je kraj emisije, mi u našoj stranci se nadamo i očekujemo da će nam se uskoro u otadžbini pridružiti naš predsednik i onda će nam svakako svima biti mnogo lakše i mnogo bolje, a pre svega i njegovoj porodici i našoj stranci i celoj Srbiji, jer zapravo Srbija je njegova velika porodica. Daće Bog. Daće Bog. Fascinantno je bilo onaj skup u Beogradu u domu sindikata kada je najmlađi sin pročitao Vladimir pismo koje je uputio dr. Vojislav Šešelj. Ja sam, izvinjam se što upadam u riječ, kad je Vojislav Šešelj prije 11 i kusur godina otišao u Hag, ja sam napisao, tada se nisam bavio narodnom muzikom, sam napisao pjesmu Z gusle i otpjevao i snimio tada tu pjesmu i ako se sjećam, čini mi se da završavam pjesmu, kaže: pozdravljam te moj Srbine brate sa guslama koje mnogo pamte, guslar koji srpskom rodu služi, blago tome ko pjesmu zasluži. I zaista je to suština priče. Svi smo mi ovde privremeno na ovom prostoru zemaljskom. Čovjek ako za života ne zasluži bakar malo poštovanja, zaista, što Njegoš kaže, imao se rašta i roditi, a onaj ko zasluži pjesmu, zaista imao zašta se i roditi i postojati na ovom zemaljskoj kugli. I mislim da sve ono što je Šešelj proživio, da ništa nije uradio, nego ovo što je govorio tamo, ja sam pratio ta suđenja tih posljednjih 10-11 godina, ništa živo da nije u životu svom uradio, nego to je sasvim dovoljno za jednog čovjeka i za jedan život. Tek će se o tome... Braniti se argumentima. Kad smo mi saznali za stihove koje je negdje izgrebao, ne znam čime, da li Noktom ili nečim, Gavrilo Princip u nekoj apsani koji, evo danas je to aktualno, svi to citiraju. Da. Divno je rekao Žrajis oko Sivin, da ko hoće da mre, nek živi, ko hoće da živi, nek živi, ko hoće da mre, nek živi. To govore u prilog tome da je pravda, odnosno velike stvari su dostižne, odnosno stalno vidljive, ali druga stvar što mi ne vidimo. Tako je. Običan čovjek to rijetko kad vidi. Da, veliki ljudi se razumeju uglavnom u nekom budućem vremenu. Najčešće. Zašto je to tako? Zašto je uvek ono razumevanje dođe negde... Neka naknadna pamet, da. Pa to je... Da li je to naša karma, našeg naroda? Da, imamo mi neki, očigledno, neki
feler, ne volim što moram to da kažem, ali to jeste činjenica. Svi smo veliki Srbi, na rečima, svi volimo i da slušamo tu muziku i te pesme i tako dalje. I onda kad dođe da nas neko pita, onda kaže 50 i ne znam koliko posto Srba hoće u Evropsku uniju. A da ih pitate što, nemaju pojma što. Ali to je valjda nešto moderno. To je nekako fancy. To je fancy, to je fancy, moderno. Da, kao da ne može biti moderan u svojoj Srbiji. Tako. Što fali Švajcarci? Naravno. Pa I tako da ne nabrajamo. Naravno. Ajde, uključit ćemo još jednog gledaoca za večeras, pa vas više nećemo uključivati, da prosto se sa još sa malo pričice oprostimo od vas, a da vidimo ko će to biti. Halo, halo, dobro veče. Dobro veče. Sa kim razgovaramo? Ovdje sestra od Vojislavić Haga. Iz Trebinja. Sestra iz Trebinja? Da. Kako se zove sestra? Dušanka. Dušanka, radikalka naša. Pozdravila bi voditeljku Vesnu. Hvala, veliki pozdrav. Pozdravila bi Vericu koju sad spojila što se sretala. Naravno. Pozdravila bi našega Miljana koji dolazi često obilazi Trebinje. I sve ostale, da vam poželim zdravlje, sreću i njegov brz povratak. Hvala, Dušanka, pozdrav za Trebinje i za tebe, naravno, puno pozdrava. Hvala, veliki pozdrav, baš mi je drago što ste se uključili. Eto, naše udružene energije, mnogo znači. Da, uvijek će Voje imati bezbroj nas koji smo uz njega i koji ga se čuju odreći, nego nikada ga nećemo zaboraviti. Njegoš je tu stavio najveće dimenzije. Njegoš kaže, pokoljenja dijela sude, što je čije daju svijema. I to je zaista tako, ali da govori ova priča što si malo prije ti pomenula, decenijama je Karađorđe posle njegove smrti, odnosno posle pogubljenja, bio najomraženiji Srbin koji je do tada postojao. Znači, uspjeli su i tada u tom vremenu, iako komunikacije nisu bile ove današnje, ni mediji, što ja znam, uspjeli su u vrijeme Miloša Obrenovića da ocrne Karađorđa da nije niko bio, recimo, anatemisan kao on u tom vremenu. Da. Ali to nije umanjilo njegovu vrijednost, da Njegoš kaže iz mrtvije Srba dozva. I dovoljno je bilo što je Njegoš samo prozborio tako tih 20 stihova, posvetio Gorski vijenac posveta prahu oca Srbije. Da. Znači on je otac Srbije nove, dakle ne niko drugi iz mrtvije Srba dozva. Tako da postoje neke stvari koje su Božije, odnosno u Božjim rukama, ne može čovjek da naudi tome, zaista ne može. Tako da ja vjerujem u tu priču. Vojislav je mučenik ovoga vremena, to je činjenica. Nije lako odvojiti se 12 dana od porodice. Ja imam porodicu pa znam šta to znači. Kad odem da pjevam, pardon, negde gde me ljudi dočekuju sa, ne znam, darovima, podem 30 dana pa mi muka da vidim svoju djecu, porodicu. A zamisli, 12. godina i tako dalje, u nenormalnim uslovima, ali on je zaista takav kakav i on će to da izdrži, vidite sami. Ali to mogu samo veliki ljudi. Samo veliki ljudi, zaista. I to... U svakom veku se rodi možda jedan takav. Ne može, niko od nas ne može da se meri s njim, zaista. Da, ali opet i to uliva snagu da, znači, te velikane u stvari gledaju da se čuvaju, možda da čuvaju da ih gledaju, možda gledajući u njega nešto pokušavaju da nauče. Da nauče, pa da, ali ono što je dobro, Vojislav je napisao više od 150 knjiga. Dakle, sve što je ikad izgovorio kao političar na javnoj sceni, sve je ostalo zabeleženo. I to je takođe neverovatna vrednost za neke buduće generacije. Mogu istoriju da pišu, ne znam ko, uvek istoriju pišu pobednici u svim nekim vremenima, ali autentično, pod navodnicima, rečeno, to je nešto što će ostati nekim budućim generacijama i što je neverovatna vrednost koju će Šešelj ostaviti generacijama. Ja se iskreno nadam da ćemo do Vidovdana, ako ništa pre, ali da ne bude i kasnije, da ćemo sa našim Vojislavom popiti kafu. Ti rezerviši emisiju, znaćeš na vreme. Eto, to. Za njega je uvek rezervisano i spremno, u po dana, u po noći, samo nek nama Voja dođe. Da će Bog. Vjerice, šta je to što je sada, eto još ovako kao za kraj ovog prvog našeg sastajanja i druženja i kafenisanja, šta je to što je pred radikalima onako u planu i želje za nekim akcijama, šta se sprema?
Pa evo, čekamo sad da prođu ovi vaskršnji praznici, malo smo se odmorili i od te izborne kampanje i tako dalje i krećemo polako opet po Srbiji. Od mesta do mesta, pa negde ćemo se okupiti sa 100 ljudi, negde sa 500, sa 300, koliko god, ali ne prestajemo da vodimo svoju političku borbu, istrajno, dosledno. Dakle, celu Srbiju ćemo obići, objasnit ćemo celoj Srbiji šta se dešava, kakve su prevare političke trenutno na sceni, šta se krije zapravo iza svega ovoga što se predstavlja kao najbolje za Srbiju. Vrlo brzo, nažalost, ja nisam srećna što smo mi u pravu, jer to što smo mi u pravu govori u prilog tome da će ovom narodu biti mnogo teško u narednom periodu. Mnogo teško. A ja samo znam da ti prestoji izuzetno bitan, znači tebi važan sastanak sa jakom osobom, znači tebi bitnom, vrlo brzo susret i vrlo pozitivan dobar susret. Bože, daj da stvarno ovo što vidim i ovaj čamac i ovo isplivavanje, Bože, daj da uđe u tvoje uši i da se ovo desi. Daj Bože. Ali stvarno je dobitno i neke stvari su pokrenute, neki dobitak ti je vrlo, vrlo, vrlo brzo. Ali ovaj susret mi je najbitniji pogledaj i ovde ti se ocrta. Spajanje. Jedva čekam, ako mislimo na isto. Mislimo na isto, a ovo mi se skoro ovako nije desilo u šolji. Miljane, dodaj mi... ajde posliću, ajde Slavica, prvo mora da mi kaže šta je u planu kada su njeni. Dodaj mi njenu šolju, da vidim samo šta se... Ma znaš šta, Slavice, ti bi tvoj problem da ovako, frkete, kao lopatom. E pa neće moći, sestro slatka, postoje još neke stvari koje ovde trebaju da se dese i neće moći. Reci ti meni, kakva je ovo ljubav tebi na površini? Pa ja se nadam, evo zamolila sam ovog lepog gospodina da mi nađe jednog bogataša, mladog. More, imaš ti nekog i to mlađeg od tebe. E da. E da. Pa vidi, ja. Praviš kolekciju? Pravim kolekciju. Htela sam da poručim mojim Parižanima da ćemo da se fino okupimo. Počekaj, ne ima žena kad ja vidim da ima. Ima. Pa vidim da ima. Ali u pitanju je jedna onako fina, lepa, mala kolekcija. Mi se pripremamo sada za uranak, prvomajski, i onda se pripremamo, kao što je malo pre pričala ova naša lepa dama, pripremamo se da odradimo jedno parisko poselo, da se malo okupe Srbi kod nas u Parizu, da to bude jedno lepo parisko poselo. I imam samo jednu jako lepu i bitnu i veliku poruku. Daj Bože da se Srbi slože u celom svetu, pa da i mi jednom progledamo na oči i da nam, što kaže, za sva vremena da zakopamo te ratne sekire i da nam bude lepo. Ako mi ne uspemo dok smo živi, za života našeg, bar nek bude bolje sutra toj našoj deci i našim unučićima, eto. Pozdravljam, što kaže, sve naše Srbe u celom svetu. Da, i ja pozdravljam i svima prijatelje našeg srpskog roda. Srećan Vaskrs. I da, eto, srećan da Vaskrs. Lepo zajedno proslavimo i da nam kuće budu pune. Milomire Miljaniću. Milomire Miljaniću. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pazi. Tri hita. Dobro. Nešto ćeš se preseljavati. Nešto ćeš se... Ne, prodao sam jednu od kuću, ali neću seliti iz ove da živim. E pa to vidim. Eto. Pa to vidim da... Jednu sam prodao, ali ova ostaje da živim sigurno. Ali, ne znam, Boga mi, razmišljaš se. Možda ću i u drugu. Možda se, razmišljaš se nešto ili planiraš neku restauraciju ili nešto, ali stalno ja restauriram čitav život. Znam, ali nešto imaš posebnu ideju za nešto. Si se napikirao, pa da li ćeš, nećeš, hoćeš, nećeš, ali ćeš iznenada rešiti da hoćeš. I sredit ćeš to jako, jako lepo. S nekim na slovo N. N? Niko. Ne znam, da se zapamti što sam ti rekla, ćeš započeti nešto novo. Neka nema može biti. Možda, da, neki, na slovo N. Ali zaista ćeš nešto novo započeti sa tom osobom i mnogo dobro i mnogo bričetno.
i poslovno snažno. Dobitak ti stoji na površini, nešto što si otpisao, čak si dva duga neka otpisao, ali stižu ti. Da su dva lako. Dva ti stižu, za druge ne znam. Da hoće jedan da vrati lako. Hoće, hoće, hoće. E, dva, jedan. Izjedna dva dobiješ. Izjedna. Jedan da. E, da. A veliki... Ne mora da ništa plati, samo nek vrati. Samo nek vrati. Samo ti kažem, tebi se neki veliki, veliki tvoj teret pokrenuo. Znači, nešto privatno... ti, nećemo sad pred kamerama, ali nešto ti znaš o čemu se radi. Znači, nešto što je privatno, onako krupno ti se pokrenulo i to će se jako, jako lepo rešiti i srediti. Maro, ajde, jel ima još nešto što nismo dotakli kad su Sremice u pitanju? Da otvorim agenciju, Vesna. Ovog puta, ajde. Slobodno, otvarajte. Otvorim agenciju, čovječ. Ali neću ja, pa neću ja mnogo puno da... Kaži mi Sremice. Doćemo dobiti par, hoćemo imati novaca da možemo da idemo, to mi... Da te vitrine se mesti. Hoćete, imaćete. Da povećamo penziju, mala mi je, treba mi više. Imaćete, ali da vam kažem, zaleđeno još nije formirana vlada. Još nije formirana vlada, zaleđeno, pa nema, mora da se formira vlada ili da bude... Ona ima prilagodljivog predsjednika opštine. Bio je kod Dinkića, sad prešao kod Vučića. Vrlo onako... Prilagodljiv. Biće para, sestro. To je moj rođak, moj đak bivši, tako da... Ali ovo je istina. Ja to poštujem sve redom. Ja kažem, moram da sarađujemo kogod je na vlasti, jer moram, zavisimo od njih. Prema tome... Pjerica, kaže da je prvo prilagodljiv. Ja znam čoveka, bili smo zajedno poslanici. Samo da daš para. Pozdravljam Savu, pozdravljam sve njih. Da vam kažem, pozdravljam udruženje žena članice, sve. Sve se oko para. Rođak mi i džak moj bivši. Rešit ćeš veliki zdravstveni problem koji imaš. Ja sam rešila već ovaj zdravstveni problem. Rešit ćeš. Ja ti kažem u budućnosti. Pa valjda neće me ništa staći još ovaj. Pa idi, proveri se malo. Znam što ti priča. Malo proveri neke nalaze. Dragi moji prijatelji, evo došli smo do samog kraja i ovog druženja. Šta reći, prelepo mi je bilo sa vama. Sve što je ostalo nedorečeno, sledi opet kafa, pa opet ćemo se družiti, pa opet ćemo se sastati sa Milanom. Znam da se već družimo tokom sledeće nedelje. Nećemo se vidjeti na vaskršnji utorak, nego na vaskršnju sredu. Jeste, dolaziš nam i onda ćemo... Da, ponećemo i jaja za... Ponesi jaja, molim te, moramo... Obavezno. Pa moramo malo ono... Jedno do desete, kako nas ima. Sve crvena da bude. Može crvena, može šarena, tako da... Slavice, tebi želim da se lepo, lepo provodiš još ovde dok si u otač. Kada kreneš put Pariza, nemoj nas zaboraviti, eto, nekada nas pozdravi i nekada neku pesmu zapevaj za nas, za televiziju Duga, za tvoje drugare odavde iz Melodije, za sve nas. Puno hvala na ovom druženju. Miljane, već koliko, eto, rekla sam već na neki način i pripremila, da u ponedeljak usrati u zavičak od našeg Neđe Kostića, dolaziš sa... Zvao me Neđu dve emisije, ali ne mogu da stignem, pošto nedelju večer radim, bit ću na Vaskrsan kući do podne, posle toga idem za Republiku Srpsku i moram tamo sa naveče i ostaje se do kasno. Zvao me u tu guslarsku emisiju, pa onda da dođem u ovu usratu zaviče, bih vrlo rad. Ali za guslar zaista treba da dođem potpuno spreman, odmoran, tu treba mnogo glasa, pa ću neku sledeću emisiju doći, a ovu svakako dolazim. Svrati u Zavičaj. Evo, samo da napomenem, ajde, dosta toga se dešava među vremenom, ali samo da, bitno mi je da najavim, 15. sam u Nikšiću u Parohijskom domu, 16. u Podgorici kod Goševića i 17. u Kumboru na moru i kasnije smo stalno na tom prostoru, ne znam, Bog zna koliko nastupa, ali eto, to je ono najbitnije što mi je. Po pitanju Crne Gore, znači i maja, je li tako? Ma, radit ću u Crnoj Gori 25 nastupa do avgusta, ali ovo troje baš da najavimo novo. Dobro, dragi naši, čuli ste, a ono što možda niste dobro registrovali, a vi sačekajte 05 izjutra, znači lepo da ranije večeras zaspite, naspavate se, probudite se u 5 ujutru i odgledate sa svim našima koji su u drugoj vremenskoj zoni, zbog koji smo i odredili taj termin u 05 izjutra, gledajte reprizu ove večerašnje emisije. Vjerice, svako dobro i želim da zaista budete vredni na terenu i da zaista pričate sa narodom. Mislim da će tek sada trebati i druženja i priče.
Hvala, hoćemo, evo, drago mi je, bilo mi je zaista prijatno u ovoj emisiji. Evo vidiš kako i političar može da se uklopi u emisiju koja nije političkog karaktera. Tako je, tako je, tako je. Puno ti hvala i nadam se da će u neko skorije vreme da nas poseti Zoki Krasić, da iz te pravne strane da vidimo sa njim malo da popričamo, pošto on je i dalje u šef za odbranu tima, za odbranu Boje. Samo mu ne daju u Hag da ide. Šta? To je nešto novo? Ne, već nekoliko godina on ima zabranu da ide u posetu. Stvarno? Da. O, i ko sada može? Joj, eto vidite, na samom kraju još nešto novo saznamo. Pa ja sam za ovoliko godina uspela samo jedan put prošle godine da idem, a danas i juče su kod njega Nemanja Šarović i Milan Terzić. Milan Terzić, inače advokat, sad pravni savjetnik, i Nemanja Šarović koji je menadžer u timu, inače zamenik predsednika Srpske radikalne stranke. Dobro, dogovorit ćemo se. Pozvaću ja još vas, radikalina, da pričamo, da prosto podelim... Dobro, Krasiću smo obećali, kad smo se drugi čule, on je dobacivo. Da će Bog, eto i Zoki da nas poseti i naravno zaćemo i Nemanju, no o tom potom. Želja mi je bila ovako u susret Vaskrsu da dođeš ti i da malo sa tobom porazgovaramo. I ženska energija ovako pred veliki praznik. Maro, lepo druženje, sada u nedelju želim vam u Pećincima. Dečici isto želim da lepe crteže naprave, ili tako? Biće tu i neka izložba ukrasnih jaja, ili tako? Da, izložba jaja, izložba u Kulturnom centru Udruženja žena Sremica, izložba će biti nameštena ručnih radova, naravno, sa fotografijama dece. Odlično. I srećan Vaskrs i srećan Uskrs. Srećan i Vaskrs i Uskrs. A, dragi naši, pre nego što vam još jednom to poželimo, mada ćemo se mi još družiti, gosti moji ne, do reprize, znam da ste navikli da vam uvek odam tajnu, a ko će nam sutra biti gost, pa da pogledamo. U sredu, 16. aprila, gosti emisije Kafu mi Vesna i Speci su pevač Željko Jevtović Jele, pevačica, TV voditeljka i vlasnica agencije Miss Balkana, Miss Svetlana, astronumerolog kralj među kraljevima Goran Radisavljević Pinosavac i pevač Dragan Krstić Crni. Pripremite vaša pitanja, uključite se tokom emisije, telefon već poznat 011-316-1069. Da, eto, naš divan tim, naš sjajni Dalibor se zaista potrudio da ovako pripremi ovu divnu najavu i puno mu hvala na tome. Da, imamo sjajne drugare, sjajne saradnike koji se svakoga časa, eto, trude, dragi gledalci, da uvijek imate i lepo i pitko i na što bolji način vama dostupno u vašem domu. Tako, svih naših drugara i pozdravljam vas ovoga časa u ime svih naših i kamermana i drugara koji rade u režiji i oni koji rade i u montaži, da evo pripreme ovako divne priloge i najave. Za sam kraj smo ostavili pesmu koja će zasigurno živeti i onda kada nas ne bude bilo, a to je pesma našeg Milomira Miljanića, To Srpkinja samo rađa. I šta da vam kažem, ne menjajte kanal, vaša televizija Duga Plus za vas sad, uvek i zauvek. Vidimo se koliko sutra u 17 časova. Živeli!